Aj, boli. Aman, ne mere se bol novo izvaditi konce. Ako ne može, u mene je mama, meni vas da vadila konce. Vadila, vadila ti mama. Pogledaj dok su bili mliječni zube, ovo je kutnji. Eno vidiš, puč. Eno. Ali to se ne bi moglo užetom izvaditi. Ma može, kako neće moći. On se klimo, ali mora ispod striku. Klimo se, ne klimo, koncem ne mere. A striku, a što misliš da zavezemo za kvaku? Ti ono otvoriš vrat, trzneš i on ispane, znaš? Beno, jedno. To je samo u pričama. Ne mere to bez kliješta, ništa. A imam ja jedna kliješće tamo, što nisam, da probamo sa njima. Eno, de, da ti ja izigravam zubara. Joj, striku, bret, kako si ti se vapio, znaš kako me boli. Ama ne mere bola, moraš ići zubaru. Ajde, lijepo, spakuj se i ajde. Išao bi, ali nije me ovjerena zdravstvena knjižica. Pa ovjeri je, bar to nije problem. Ma bi, ali kad je danas nedjelja, nema ko ovjerit. E onda trpi dostro. A ujutru rano zorom zubaru. Jest, ali da ja mogu čekat od ovoga, evo, boli me i oko, i vilce, i sve. Nego, nema mi rakije da stavljam obloge. Pa što si je popio? Nemoj tako, striko. Pa i ti sa mnom popio. Sve smo popili zadnje što je bilo u flaši. Eno ga. Evo, nema viš ništa. Sad meni prigovaraš za čašicu rakije. E, nikad je više s tobom neću popit. Nikad. Ono, ne prigovaram, nego samo kažem, ono. Ali, striko, mogu li ja tebe nešto zamoliti? Da, da ti ponovo čupam zub kliještima, jel? Ma ne, da uzmeš ovu praznu flašu rakije, da odeš tamo kod Neđe i Čede, da tražiš malo rakije, reci im, mrv, boli zub, pa treba mu dosta da stavlja obloge. Ja da idem po selu da tražim rakije? Pa jesi ti poblendavio? Nisam ja ti, ja sam pošten čovjek, imam svoje ono dostojanstvo, nisam ja ti. I ne bi ti to zbog mene uradio. Ne, ni zbog tebe, ni zbog mog rahmetli babe. Taman da i meni treba, ne bi to uradio. Ajoj, striku, ja bi zbog tebe ošao na mjesec. A bi ti, ne boj se. Pameti ti ne smeta. Tebi obraz gojica. Samo nam sramotiš i rod i sve. Baš te briga šta će ljudi pomisliti i reći. Ja onda voda. Šta ićeš? Takav kroz selu traži trake. Ma ne, ode vid ko će mi izvad zub kad ti ne mereš. Puno selo zubara, samo tebe čekaju. Ma jesu, ali ja vid kod Neđe ima jedna kliješta, ja sam vidio onaj dan. Možda on mogu ne izvaditi. De, ajde ti kod Neđe. Ajde pa nek ti i Vilić iščupa. Ma neće, ne boj se ti. O, ne boj se ja. Ja se ne bojim, ali ti treba da se bojiš ako imalo imaš mozga u glavi. E, striku, aj ti meni bogat izved kotač tamo iz šupe dok se ja obučem. Aj bogat, moram ja ići. Aj, dobro. Budalo čarava! Pa kako ne vidiš, kud voziš? Vidiš da ja vozim svojom stranom. Koja tvoja strana? Šerledaš sa tim gavrnalom, lijeva, desno, šta ti znaš? Šta mi uradi? Pa izbio si mi zub, sad sam krezav. Ma koji zub? Ajde, vidi. Vidi, budale, pita koji zub, ovaj zub. Ojoj, kamo sreće da je meni ispao ovaj što me boli, bret. Mrva, samo da znaš, platit ćeš mi nadogradnju zuba. A što bi ja tebi Stevo plaću kad sam ja išao svojom stranom, ti su mene udario. Eto, sreće da je meni ispao ovaj što me boli. A majko moja, šta me snađe? Sad osta krezav.
Mo, me se čini da si ti prije bio krezav. Da mi neko pričao da će se sa mrvom sudariti na ovome putu, rekao bi da je budala. Samo da mi je viđati kolika mi je sad rupa u ustima, majko moja. Čekaj da ja viđam. Oh, ma nema tu ništa, mala rupca između dva zuba, ma nije to ništa. Mala rupca? Da. Mala je te rupa u glavi, da ti ja kažem, mrva. I kako je sad ovako u Radakoviće? Moram ići prodati rakiju, joj. A, jel to imaš rakije u toj pleti? Šta bi ti još da popiješ rakije? Ma bi malo kako me boli zub, brete, da ga malo pokosim. Koja si ti budala, mrva? Udario si me, izbio si mi zub i sad doćeš da ti ja još dam rakije da popiješ, a ćeš možda i košulju novu da kupim, a? E, da ti znaš kako mene boli, ti je ben dao čitav tu pletu da se ja izliječim. Bježi mi mrva s očiju, ako te zviknem ovom pletom, ima da se to bude za nje, hajde bježi mi s očiju. O, vidi čovjeka što se onako striješio, ko da sam ja nešto kriv. I jesi kriv. Da nisi nokom mrdao guvernalog, onda bi fino prošli jedan kraj drugog ko ljude, a ne ovako sudrao se. Hajde bježi mi s očiju. Da se ime nije ovaj zub upalio, ne bi ja ni išao ovim putem. Ne pričaj ništa, vježbi mi se oči u kretinu jedan. O, jesi neki nakurči ti, bret. Nijedne više ne progovaraj, nego uzmaj taj biciklo i nisput, a ja ću usput. Vježbi mi se oči, ajde. O, idem, bret. E, aj za uđenja. Jebalo te, doviđenja. Kad sam te vidio danas. Jadno mi je. O, mrva! Dobar dan, komšinice. Dobar dan, mrva. Šta radiš tu? Evo, farba, krećim šljive. Bože, drag. Gdje mi reci, gdje neđu? Jel u kući? Nije neđu tu, otišao je za poslom. Šta će? Ma, treba im nešto hitno, bret. Šta je tebi? Šta si zavio glavu? Šta ti je? Da nije spao s bicikla? Ma kakav je ovak, komšinice, znaš da sam ja dobar vozač, nego boli me zub, umirem. E, a šta će ti neđo? Pa mislio sam, pošto onaj, ja znam se vidio, imao nekako klišće tamo, pa sam mislio da mu on izvadi zub sa onim klišćima, onako ko zubarske one imaju, pa da. Pa nije ti moj neđo zubar, pa da ti može pomoći. A on tim klještima, on prascima skraćuje zube da ne grize sise krmač. Ama, ne može ti moj neđo pomoć. Aj ti mrva lijepo zubaru, pa nek ti nešto dadne, neki lijek ili da to izvadi. Ma ne mogu, kad danas je nedlja, em nema zubara, em nemam zdravstvene knjižice, ovjerite, kako ću? Pa ne znam, ja ne znam kako da ti pomognem, a ni moj neđo se u to ne razumije, ja znam. Stvarno ne znam kako bi ti pomogla. O, može, evo, čitavu noć nisam spao od balvi, a vidi kako je otoklo, vidiš ovdje ovo, otoklo sve bogam. Pa stvarno ne znam, nije tvoj neđo zubar da to može, a... A mogla bi ti ven komšince dati? Ja mislim da bi nama prošao bol. Šta? Pa, mislio sam da mi ti daš, znaš, nama me prošao, ja mislim, bol. Mrva, jel ti to govoriš ozbiljno ili se zajebaješ sa mnom? Olovo mi je ozbiljno, najozbiljnije. Slušaj, mrva. Nisam ti ja od tih tamo, znaš. Ja sam ti ozbiljna i porodična žena. A ti, ako si došao s tom namjerom pred moju kuću, ajmo voz. No, čekaj, nemoj tako, komšinica. Kap dvije. Ja mislim da će nama proći. Ma šta kap dvije? Pa rakije. O, pobogu, brate, mrva, pa što ne kažeš odmah? Ne mogu da te skontam šta pričaš. A, čovječe Boži. Haj vamo, sjed pred kuću, ja ću iznijeti rakiju. Aj, brate, kako mi boli. Znaš ono kako, ono kuca zub, znaš. Ajde, bolan, mrva. Ako ima ičeg, ima rakije. Ajde, sjed vamo, brate, daći. Ajde, daći. Oh.
Evo, mrva. Sad ću ti ja nasut, pa stav de na zub da vidimo, da malo ubije živac. E, neka da vidimo hoće li proći. Aj. Bog ti zdravlja i sreće da u život. Aj šta blagosiljaš tu, de uzmi to da vidimo hoće li pomoći. Ja se zajeba. Joj, šta uradi. Kliznu, Boga mi izgrlo. Dete mi naspi drugu. Ajde, ajde. Neka nasući, ja mrva, kome da tečem. Ajde sam, paz, zadrž sad i navij malo na stranu. Mm-hmm, na stranu navij da pomogne. Ajde. Mm-hmm. E tako. Drž neko vrijeme, tako, u stranu. Pa poslije ispljun, nemoj gutat. Da vidimo, će li pomoći. Šta je bilo? Izlaplo. Pa ne ispljuno ti to. Pa nema šta kad izlaplo, sve zub uzeo. Oooo, ili opet skliznula niz grla, a? A nije, nije, Boga mi. Znaš, topi se kao šećer. A, kao šećer se topi. Možeš još jedno. Aj sad drž malo duže i nemoj gutati. Jer tako se nećeš izliječiti, sam ćeš se napiti. A ne, ma kakvi, u zadnje vrijeme meni se nit pije, nit mi traži, nit ništa, znaš. Da, da, ne moraš meni pričati, de, uzmi, ajde. I navi na stranu opet. Tako. Tako. Slušaj, sjed ti mrva tu. Stavila sam kru da se peče. Uh-huh. Idem da ga vidim, sad ću ja doći. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Dobra. E, mrva, jel prođe? Ma kakvi, moja Milka, opet boli zub. Nema, izgleda ništa bez kliještva. A joj, kad volka rakija nije pomogla, ne bi je pomogla ni da još toliko. Ništa, začekat ću ja neđu. Nema rašta, on će meni kliještvama izvaditi. Ma slušaj, mrva, kakav neđu je vađenje zuba, šta je tebi, ne zna to do toga ništa ko ni ja. Nego znaš šta? Šta? Aj ti kod Čede. On to sigurno zna. Ajoj, baš kako sam zaboravio na Čedu. On to 100% znao. Ma sigurno, vidjet ćeš, on je to u vojsci radio. U vojsci. Vidjet ćeš, ako nije čitav ovaj Čed povadio sve zube, manje nije sigurno. Jes, u njega je sve vojska. Jes. Nego, hvala tebi što ti mene baš posjeti na Čedu. Komšince, hvala ti puno na rakiji. Ne. Aj, ode ja sad kod Čede. E, aj vidimo se, aj zdravo. Aj mrva, polako. Aj živio. Živio. A jes more popit, Bog mu da. O, dobar dan, gospođo, kako ste? Dobar dan, mrva, što ste tako zamoto? Joj, zub me boli, ma čitavu noć nisam oka sklopio. Joj, zajebano je to kad boli zub, znaš. Ja se sjećam prije 30 godina kad je mene zadnji put zabolio. Oči iskaču. Pa jeste li ga izvadili? Nisam, gdje ću izvaditi jedini zdrav zub što mi je bio ostao. A znaš šta? Ja to izliječila rakijom. Rakija, znao sam. Ali kad nemam. Znaš šta? Nasula bi ja i tebi sebi, ali zet Čedo to drži pod ključem. A gdje je Čedo? A tu je neđe bio. Ako nije u kući.
Čedo! Šta je, mama? U, mrva, šta je tebi, što si zamoto glavu? Pa voli ga zub. Joj, pa što ne ideš kod zubara, što lunjaš takav po selu? A ne mukli, danas je nedelja, nema doktora, nemam ko ni ovjerit knjižice. Pa što ćeš ovdje, kako ti mi možemo pomoći? Pa možemo mu dati malo rakije da polije po tom zubu. E, da, da, upravo je gospođa, da ga ono samo malo nakvasim. Pa što nisi nakvasio kod svoje kuće? Ma kad nema, bil mi neki juče gost popli sve i kap. Mrva, kome pričaš te bajke, pa ja ti u to ne vjerujem. Ja ne pijem rakiju, a ne znam gdje Čedo ostavio. Ti ako ćeš idi pa ga pitaj. A gdje Čedo? Eno ga tu kod šupe popravlja motokultivator. A ovdje ja sad na njega. Pitaj ga. Ajde. Čedo! Mrva! Šta je to tebe tako mlacno po glavi? Nije, druže, ništa mlacno. Boli me zub, sad sam otekao. Nisam sinoć nikako spavao. Zub? Da. A joj, brate, to je gadno. A joj, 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 kad zub zaboli, mene jedno moj ti mrva zaboli u vojsci zub. Pa boli, oči iskaču, nema burgija po glave. Dva sata na noć, sa ambulatanta ne radi. Ne mogu doći do radione da izvedim te klješta da rješavam to. Ja se sjetim, sa mnom u vodu bio jedan mujo Bugojno. Bubužima. E, taj mujo bio volki čovjek 2 metra, imao ruke kaj, lolo, lopate. A odakle veliš? Bužim! Potem se bružim. Ništa tebe ne boli, čim ti moraš tako zajebavat. I sad sjetim se ja da je taj mujo, a on ne voli kam neko suje sestru. I ja polako priđem, spava on dok njegovog kreveta on spava. I ja njemu, mujo, kaže, ha, menem ti se sestru. I ja kad mujo rastegnu, mlac mene, ja preko ne spava one, početi od 2 kreveta. Izbio ti zub. Nije, pukao mi s pogrešne strane. Kažem ja, mujo, ne s te strane, s ove zub da mi izbiješ, aj ponovi. Kaže, oje, ne mogu te džaba to tuć. A ja kažem, zahebem ti mujo i nanu i sestru. A kaj, ne mere, nije za prave. A šta ću, mrva, brate, boli. Ja se sjetim, skinem se one kape, petokraku. I napravim polugu i zakačim i haj, nema oči, vrcaju, ali ja uporan, poluga, ha. Izvadim. Izvadio? Ja, ma nema ko rukom, čovječe, ja sam stručnjak, ovdje za zub. A sliko me u vojsci vadio zub? Mrva, ako nisam šljem zuba navadio, manje nisam. Sjećam se jednom, pošli mi na pasulj, Gra? Nije, ga, pa pasuljanske livade, poligon, brate mili. I jednog majora, Đuveć? Nije Đuveć, Đurić. Major Đurić zabolio ga zub. Nema sa santeteta, jebna je to da daleko, on se razjavko, ja odem kod tenkista, pozajmim kešta. Ja njega sam uvatio, ja sam njega 3 kruga oko dajca provodo, ali izvadio, znaš koliki su zub? Zub kakaj stolac imao na 4 one papanoge, čovjek me, gdje me god vidio, on je mene blagosiljio, dao mi se 7 dana na nagradnog. A dem reći, kad si mogao to major izvati zub? A bi li mogao imeni? Kako ne bi mogao, brate moj mili. Kaži mi, koji je? Ljonja je Vilc, 16. Koji? 16. 16? Pa ti kod ustima imaš lanac od mototorke. Otkud ti toliki zubi, brate? Imaš zuba ko stonaga nogu. Ne mre biti se 16. Kaj zin da vidim ja? Zin, ajde vam prema su suncu. Aha, ma evo ga donja šestica, ma crn kaj ugarak, pobogu brate. A kaži mi, jel ti kljuca? Ma kljuca u mozak pravo tuče ono. To je dobro. Što je dobro? Znači da imaš mu mozak, da kljuca, a da ne kljuca da utuče u prazno, to ne valja. Aj ti tamo u kuću sjedi, samo da ja operem ruke i uzmem iz ordinacije i instrumente. Eto mene, aj ti, sad ću ja. Aj, ajde. Ajde.
Končo, sad ćemo to da rješimo. Da, vadimo to krlju tu iz usta. Vala, komšo, ako mi pomogneš, blagosiljubit ćete više nego onaj tvoj majvan. Ništa se ne sikiraj, komšo. Što ti, brate? Što ti, brate, ne bi pomogao kad znam, mogu. Da. Oje, komšo, baš ti se u sve razumiješ. Šta ću? Bog me stvorio za sve, moj komšo. Nemoj ti misliti da se ja falim, ali tako je, jel taj tako? Tako je, jesu je zbogam tako, što bi ja volio da sam ja koji i ti. jebi ga komšo, ne mere bi dvojica koliko ja. Vakako ja se u hiljadu rađa jednom. Nego ovako, aj ti da mi stvorim ovaj stočić, pa ćemo ovdje staviti jednu stolcu, bit će lakše radno. Joj! Uvati se za prst, ništa. Od budalu, ajde. Ajde. Oj, koliko boli. Ovo za... Dre, Olga. O, tu. Veliko. Aha, ova idu. Šta ti to radiš, zete? Hoću da ga je. Šta te briga? Sad će ti guguraš svoj nos. Hoćeš ti njemu zub da vadiš? Neću, vadim oko. Žulja ga malo oko, pa rekao da izvadim, podmažem i vratim nazad. O Bože, ti pomozi. Pa čovjek se žali da ga boli zub. Zub mu treba izvaditi. Baba, nemoj me dekoncentrisati. Vidiš da imam važan odgovoran medicinski posao. Šta se navrla? Bjež napolje. Ajde, mrva. Jesi spreman? Jesi, ali sam polako. Ništa se ne boj. On će začas izleti van. Ali pazi, budi miran da se ja ne bi zajebo. Što da se ne bi zajebo? Pa da ti mi mjesto zuba ne izvadim je jezik. Ajoj, sad me još ustraši. To ti je za ono, bužim, pružim. Skin tu krpu. Ajde, skin krpu. I ništa ti ne skiraj, bar tamo. Tako, ajde, pasi. Ajde, zini, ajde. Znači, zini, to. To, ajde. Mrva. Nemoj tresti glavom, ne mogu ga uvati, Boži čovječe. A vola, kako ti ne boli? Joj, da ne boli, ne bi ga trebali vaditi. Jesi ti ikad bio kod zubara? Nisam nikad. Pa da, normalno, da si bio, ne bi ti zubi bili crni ko zrna pepečeni kukuruza. Pacijent mora biti mirmiran kod do doktora. Nisi ti doktor. Ja nisam doktor. Pa nisi. Pa ako nisam, aj kuć pa tamo ja. Evo, bit ću miran, veća vam. Miran? Sad ću biti miran. Znači, smir se, zini koliko moraš. Zini. Zamisli da uzmaš u usta veliki komad mesa. Janjeći bubut. Eto, ajde, može, idemo. Opa. Ajde. Nemoj mrdat glavom, rekao sam ti. Evo bit ću ja miran. Ti ćeš biti miran. Evo, te tresaš tu. Aj sad čekaj tu, ne mrdaj, samo da zovnem asi sestru medicinsku. Aj sad čekaj. Jelka! Jelka! Gdje si? Jelka! Vamo, jebem te ludu. Šta je bilo? Od vamo da mi nešto pomogneš. Ne mogu, moram da završim ono što sam započela. Ajde, pusti taj posao, dođi da mi pomogneš da mrvi izvedim zub. Ma koji zub, šta ja znam od toga, nisam ja zubar ko ni ti. Čuti, šta ti nisi, ja sam, ajde, ne pričaj gluposti, pomozi mi, ajde. Šta da ti pomognem? Drži čovjeku glavu. Ma koju glavu? Goveđu, njegovu glavu na ramenima, ajde. Ti si stvarno budala, u što se ti sve petljaš. O Bože, ti zubar! Ajde, sad tu zagušću, kje smo otim, ajde, pulaj! Pani! Ajde, Jelka, ajde. Šta ti baba radiš tu? Što sjediš tu? Vidiš da imam cijenta?
O Bože, pa ja svađe smetam. Evo ustaću, ajde. Sjed tu, ajde. Prođi tam, Bijelka. Prođi. Tu, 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 stani. I sad, pamti dobro, ti si medicinska sestra, razumiješ? Stojiš tu, držiš pacijentu glavu. Jesi razumila? Je ovako, dobro. Sad, tako, tako mu da drži. Ajde. Jesi spreman? Jesam. Ajde. Čedo Boga, da nema kakve anestezije. Ima, ovo da te puknem presječkom u glavu. Kakva anestezija, tvoj mali zubić, brzo će biti gotovo. Ali, bilo bi dobro, bit će mi malo lakše. Neki je strah u mene ušao. Pa šta hoš? Pa malo jednu rakiju, ako može. Baba, daj flaštu i rakiju. Evo, kad bi ja znala gdje si to sakrio. Baba, idi tamo u sudoper, sagni se do dolje. Dobro. Jesi otišla? Jesam. Otvorila? Otvorila! Vidiš li veliki lonac? Vidim. Otvori. Otvorila! Vidiš u njemu mali lonac? Vidla. Otvori. Otvorila! Vidiš li krrpu? Vidim. Razmotaj. Aja. Jel ima flašica? Ima. Poponesi. Joj, brate, mili. Vidi kako si sakrio, ne bi nikad se sjetila da je tu. Pa normalno da ne bi kad ništa nisi skuvala 30 godina. Zadnji put staj kuvala šarini pa sve otpale u boje. Ajde, ajde, daj, nesti čovjeku. Čašću rakiju. Evo, mrva. Ajde. Ajde, popi. Rk, tako. O, jes miriši. Mogu li ja malo? A što će tebi rakija? To je za pacijenta anestezija. Šta će tebi rakija? I meni se upalile desni. Valjalo malo da protrljam rakiju. Upalile se desni. Pa ako se upalile desni, gasimo vodom. Izvadite svoje vještačke su zube, izađi vani, zini, nek malo vjetar propiri po desnima i to je to. Ne može pit rakiju. Ajde. Može li još jedna? Biće mi lakše. Jesi ti došao ovdje, pa vad zub i pit moj rakiju. Vad zub. Ajde, daj još jedan, daj. Ajde, popi. Ali se sad zalijeva. More! Dosta s rakijom, idemo s svađanjem. Zizini! Ajde, Jelka, drži dobro. Držim! Ček, zizini, Boži čovjek, to ti je. Što ti jaučeš njemu, vadim zub? Kako da ne jaučem, kad me uhvatio rukama? Gdje te uhvatio rukama? Gdje vidje su mu ruke za guzicu. Tako ti mrva. Ja tebi pomažem, pa vadim zub ti moju ženu za guzicu. Izvijem, čedo, nekao kao ruka sama otišla, boli me puno, znaš. Sama otišla, a što ti ruka nije sama otišla na babnu guzicu? Njena je za 2 kvadrata veća, što nije otišla sama na moju, što nije na stolcu. Jel je to, a? Evo, neću Boga više, evo, sad ću biti miran. Jelka. Hajde tamo u sobu, donesi jedan kajiš pa da ga se svežemo. Ajde, ja ću izvati svoj. O Bože, svašta, Bože. Ajde, svoj izlata. Ajde, nemaš ti men tu, vrt. Ajde, bataj za guzicu, ako moraš. Čekaj, čed, daj mi još, molim ti, još jednu rakiju. Anesteziolog! Baba, nešto mi se ta flašca brzo praprazni. Pa ne znam, zete, ja sipam sam kad ti rekneš. Čedo, ajde radi, nemam ja više vremena se zajebavati, išla bi nešto raditi. Ženo, ovo nije zajebavancija, ovo je odgovoran posao, medicina. Ej, ja sam zubar, a za zubara ljudi idu na fakultet po 10 godina. Yes. A ti tu, mrva, može? Može. Samo ova klješta nisu dobra. Jelka, daj mi ta špic klješta. To je okasti, jebem te glupu špicu. Eto, to. Tako. Može. Aj, zini, ne boj se ništa. Jelka, drž. Aj. To. Ne daj se mrva. Ajde. To. Kaj ga ne? Pa bubu dao jedna udari me. Izvini, kom što nisam ti, noga sama poletla. Jel te mnogo boli, Čedo? Jebem te ludu, priprijami. Ono što je tebe klepno za guzicu, to nije ništa. Šta je ovo? Ma gdješ kuć, ne stini va vat zub. Nemoj, kom što, molim te. Aj, izvedi, znaš kako me boli. Molim te. Jelka,
Hajde, zub, poneci još, kaj ševa da uvežemo i na noge. O, gospode Bože. Aj, sad mrdne ti mako, možeš, aj, prc. Čedo. Šta je? Daj mi još jednu dozu anestezije, molim te. Aha, anesteziolog, gdje si? Evo me! Gdje ideš, daj čovjeku rakiju. Idem, treba. Šti pila rakiju? Nisam zete tebe. Joj, ne kuni se u mene, već se ne osjećam do dobro. Daj rakiju. Ajde, mrva. Oši još jednu. A? Pa može, gospođo, ovo je sad zadnje. Idemo do kraja. Ajde. Joj, mrva draga, kako se osjećaš? Ko na električnoj stolci. Dosta više prenemaganja. Baba, sklon se, sad idemo do kraja. Sad vadimo ili nikada. Ajde, mrva, zini, Jelka, drži. Držim. Ajde, ajmo. To je zdrav zub. Okren, ti znaš da je zdrav. Pa kako neću znati, vidiš da niđe nije crn ni okrenjen. Čuti, ne progovaraj, ni jedne više. Komšu, daj da ga vidim. Šta ga imaš? Baba, naspi čovjeku rakiju. Slušaj, ostala ti je jedna panogica u zubu, pa da ti kako zove, to izvadim da se ne bi upalilo, znaš. Ništa ne mogu napati. Ma nemoj ti ništa pipati jezikom, ti ne cutom ne zumeš, nego ti samo zin, razumiješ, aj. Zar opet? Opet, aj, zin. Baba, daj čovjeku rakiju. Pa malo je ostalo. Pa normalno da je ostalo, ma malo, kad je ti pipiješ. Gdje ti je baba ljekarska etika? Gdje ti je Arhimedov zakletva? Piješ ljekove od pacijenata, se sram te bilo. Sam se ti smir, sve će biti u redu. Aj, zini, može. Aj, drži ga, Jelka. Držim. Tako, eto, tako. Drži ga. Aj. Opa! Ha, komšo! Mi vide ga! Daj mi ga, da ga ponesem kuć, pa da je stavim pod jastuk. Što, da ti dođe do dobra vila i donese par para? Ti vjeruješ u te gluposti? Sad je pravi. Jelka, čuti da te ne bi, no, kao tiro, napolje. Gdje biješ napolje? Izlazi. Vidi je. Šta je? Neka velika rupa, kao da bi fali dva zuba. Kakva dva zuba, brate, nego viš zub ti ko konja. To je jedna rupa, samo ove veliko se zarašte to. Daj čovjek još rakije. Pa nema više. Pa nema, kad si je ti svu poši šikala. Ajde, donesi nam pivo. Pa smije li on sad da ranu pivo? Smije, baba, ladan nektar može na osječenu glavu, ponesi, ajde, evo ti ga, ođi u džepiću, na, evo ti tu zub, moj komšo, ne znaš ti kako je ovo za mene bilo te teško i bolno. Pa što za tebe bolno? Pa zato što si mi zviznuo nogom u jaja. Aj, izvini, komšo, još jedno je bogat. Izvoli, pivo, moraš otvrti svačim, samo ne mereš futbalskom loptom. Živio. Aj, živio. Uzradi, živla, baba, gledaj uči. Izvoli, komšo! Da! Joj, komšo, hvala ti, džed, čuo i ne čuo. Kako me riješi brige, sad mene boli ništa. Ništa se ne sikiraj, komšo, šta god zatreba, ja sam tu. Ja ću te sve zube popovati. Ima vamo jedna babina polovna proteza, ja to prepravim, smontiram ti, budeš ko nov. Čekaj, dobro. Nego, gdje ti mi je reći, će li se ova rupetna uvoje vilci što smanji? Što je sutra, to ima da se smanji iz prtvolji, da se zaraste, ne skiraj se. A ja imam mašćan kodis dva zuba izvađena. Nis komšo, bolam kakvi dva, je jedan, samo velika su zubekanja, velika, ajde. Ništa, ej, hvala ti još jednom, ajde, doviđenja, vidimo se. Doviđenja. Dobar. Nego, reći ti meni, mrva. Šta bi s onim tvojim stričem, Ademom, Amerikancem, oženil se on? Ma kakvi čovječ, nema sreće sa ženama i gotovo. Što je, dobar on, jest, onako svjetski čovjek. Jest da ga malo šupa ona noga, ali dobar je.
No nije noga, on ga je kuk. Aj, kuk, noga, sve je to ujedno. Nego, ima li on neku ozbiljnu vezu? Ma nema, koš, ja sam tu nešto njem pokušao nešto naći, ali ne, uvijek se nešto izjela vi. Mogao bi ja riješiti taj njegov problem? Koliko? Pa tako lijepo, naći mu ženu, pravu, domaćicu, shodnu njegovim godinama, a ne da traži tamo neke ko zna na kakvu može naleti. Pa da ne znaš ti neku koja bi se udala za njega. Volio bi najviše zbog je da se i on uđak jednom usreći. No, pa ne da znam, nego je imam u kući. Radovanku? A Bog s tobom, mrva, kakvu Radovanku? Pa, znam da imaš dva sina i Radovanku. A ma, imam i tetku. Tetku? Jest. Ja nju ne znam, niti se me kad vidio. E pa nisi je vidio, zato što je živla u Dubci sa mojim stricem, ali kako je stric umro, ona došla kod nas. Pa, jer se ona udala za mog striku. A što ne bi, pa vrijeme joj je. Koliko ima ona godina? Ej, ja sad i ti koliko ima godina, ni tvoj stric nije mladić. Ženi se on sa curom, nego sa ženom koja priliči njegovim godinama. Pa jes, vala. A reći o njemu da sam ja s tobom pričao. Reci mu. I reci da je ovo ozbiljna ponuda. Ali, gdje ti mi reci kako bi ja nju mogao vidjeti? Znaš da ja nju mogu malo stricu i ono, na falt. Ma on je težak, izbirljiv čovjek. Izbirljiv? Pa šta on ima da bira? Pa njegovo je prohujalo. Ali dobro, ali da ja njemu kažem, znaš, da je ono, isfalim puno. On je ovako težak, izbirljiv čovjek. Ama šta će gledat, cura ko cura? Čekaj sam malo. Kako ti sad kažeš cura, a tebi tetka? Ma daj te to. A dobro, jes tetka, ali... Mrva, ružno je ovo što ću ja sad izgovoriti. Ona ti je još nevina. Još muška nije osjetla. Molim, šta je ona? Junferca! Joj, to će se mi ovom strik najviše sviđati. Pa normalno da će mu se svit, pa ne bi ja njemu preporučivao tamo neke. Radovanka, aj naspi nam po jednu za dogovor. Joj, ovom strik, to će njemu tek sjesti ko kec na desetku. Jes, jes. Aj, živio. E, aj, živio, živio. Blago meni, mrva, aj ti to lijepo popij pa idi. Imao mi posla, nemao mi kad sjediti. A hoću, hoću, hoću. Hoću, ja sam njemu reći, ono, ima jedna stara cura, ali... Spremna da se uda. Spremna da se uda. Jo, jedva čekam da ga ja razveselim s ovom vješću. E, vidimo se, ajmo. Vidimo se, vidimo se. Aj ti samo sa mnom vamo. Aj, ispred ćemo te mi, aj Radovanka, aj. Ajde, ajde, pozdravi strica i javi kad ćete doći da vas dočekamo. Hoću, hoću, doći mi što prije, mar bit koliko je sutra na setu. Tako je najbolje, ajde, mi ćemo sve pripremiti. Onda, ajde, živio. Aj, živio, živio. Joj, kad bi sam to bilo. Šta? Pa to, da udamo tvoju tetku za mrvinog strica, pa da konačno oslobodimo dječju sobu. Nego šta, nego ćemo je udati. Ona njegov stric onako bolja, bolje neće naći. Joj, ja bila presvećna da se to desi. Evo će, oće, oće. Ajde, ajde. Ajde. Jesi ti sigurno će ova mac pođi za tebe? Jesi mi sigurno. Jedva čekam, moj mrva. Doveo bi ja nju istinoć, ali morala ići da pita roditelje. Ma, nekako mi je bret premlada za to. Tek treba starija, ozbiljnija žena. Ajde, Bena, jedna, šta će mi babetina? Da ja ovakav služim. Stiko, ja bi tebi ipak bi poručio onu trtinu tetku Boseljku. Ti trtina tetka. Dok mu je tetka, mora da je baba. Pa, trto kaže da ona nije ušte stara. Pa koliko ima godina? Pa ima oko jedno 45, 46 najviše. 45, 46. A koliko taj tvoj trto ima godina? Trto ima 50. Eto, vidiš, Beno, jedna benasta. Pa gdje more biti tetka mlađa od bratanića?
Može, pa danas sve može. Danas čak može i sin bude, bude stariji od oca. A ma gdje si to čuo? Sam čuo onak vidio. A gdje? Pa vidio go na groblju. Na spomeniku. Saranjen otac i kraj njega saranjen sin. I piše tamo otac imao 55 godina, a sin imao 80. Beno, jedna benasta. Pa to i mora bi samo na groblju. Nego slušaj, ode ja sad po mladu, a ti lijepo odi pripremi kakve meze i pođi dolje do prodavnice, kup malo piva i sokova i tako da napravimo malo fešte. Još ću kupiti, ni ti imam ni u lijevoj, ni u desnoj. Kao da si nekad imao. Aj, daću ti ja, imam nešto. Stiglo iz Amerike neko socijalno davanje. Juče je podigo. Dobro, evo ti, i pazi da mi vrneš kusur. O, što imamo od ovoga vrat, bret? E, vidi, bogati, ako nađeš neđe nekog harmonikaša, dovedi ga da nam bude malo veselije. Pa ne ženi se, striko, svaki dan. Ali, e, striko, imam baš jednu komšu, svira harmoniku, onaj macola. Ko ti je taj? Ma juj, svira, ko je Slavojević? O kome ja god svirao u svadbu, niko se još nije razbu. Aj, dobro, dobro, dovedi njega. Strino, pa što ne ideš ti lečku strike? Pa, zato što ja moram ovo sve pospremiti, ne mogu ovako ostaviti. Da, jedna u mene strina. Ali neka ja što pospremim, taj ti lečku strike. No, neka, neka, pa ja ću sama, samo ti ajde lezi. Pa nemoj, sramota je, ja i ti ćemo to zajedno, eto. Ma nije nikakva sramota, samo ti ajde lezi, lezi. Ali strino, ali gdje ću leći? Pa u sobu, u krevet. Mi strino nema nog samo onu jednu sobu, ja spavam ovdje u kuhinu, na ome ovdje rasjedu. Joj, ajde ti lezi tamo kraj strica, pa ne možeš sad ovdje. Pa a gdje ćeš ti onda leći? Pa u sobu, sa vama. Čim pospremim? Između nas? Da. Pa kako ćeš između nas? Mislim... Pa šta fali? Pa mi smo sad rod, jel da? A jesu, jesu. Pa ako ćemo zajedno i živjeti, možemo mi zajedno i spavat. A jes, tako je. Ali da ne bi se striku ujutru ljutio, što? Ma neće, neće, ma samo ti, ajde, lezi, lezi. Dobro, dobro, kako ti kažeš, ono, ajde, ode ja onda. Što radiš tu? Šta? Mrva, otkud ti ovdje? Pa ja sam ovo spavao. Ti spavao? Ovdje sa mnom i sa mojom ženom. Pa tako mi rekla strina. I ti si spavao s nama? Pa rekla mi strina, sad smo vi familija, kaže možemo i spava zajedno. O, Allahu, dragi, šta će mi se desiti? Da prve bračne noći sa mnom i ženom spava i sinovac. Nisam ja, striko, ništa čuo, jako ste vi šta radili. Ajde, šuti, Beno jedna. Ja ne znam ni da li je legla i iako je legla, kad je legla i kad je ustala. Pa kako znat kad se olešio sinoć? Jeste. Jesam, mnogo sam popio. Zato sigurno i nije htjela da me dira. Sigurno je skuvala kafu. I čeka nas da mi ustanemo, idem da vidim. Pa jest tako prava žena i treba tako, pogotovo ako najviše odadi se dobar posao. Ajde šuti, Beno jedno.
Strina? Ženo! Maco! Strina! Nema nje, striko. Ovo nije naložila ni vatru. A možda je otišla napolje da donese drva. Idem ja da pogledam. Hajde vidim. Strina! Maco! Milena! Ne je ima. E, striko, ovo je trtena kuća. Ama vidim da je kuća jeboje ti, nego znaš šta mrva? Šta? Ako bude ta cura, ta udavača, neka babetina, ima ti da je ženiš, ja neću. Ovo nije to babetina, to je mlađa žena, vrijedna, pametna. Mogu li ti znaš kada nisi vidio isto ko nija? Ona, dobro, ja nju fakat nisam vidio, ali mi je rekao mi je trto, trto ne bi slago, nema teorije. Ja nešto konta mrva, ako se ta bosiljka nije dosad udala dok je ona bila mlađa, mora da je nešto fali. Ma ne fali ništa, brate. Vidiš, što ja mislim da je to žena, striku, tvog života. Predosjećam tačno to. E, ti predosjećaš. Da. A ja predosjećam mrva da je to neka rugoba. I to je za tebe, a ne za mene. Ajde. Kakva rugoba? Ma nije rugoba, vidiš. Mlađa žena, to je za tebe umrla. E, mlađa, daj Bože. Aj onda Boga pita, striku, tebi svašta smeta. E pa, dragi moji gosti, da mi popijemo po jednu rakiju. Dobrodošlice, šta ste ih sjela, ustaje kuva kavu. Evo, idem. Thank you, mister. Meni nemojte sipati, ja ne pijem alkohol. Kako to? Pa znate, trto. Mrva šude mi jedne više. Znate, ja ne pijem alkohol iz zdravstvenih razloga. Vrlo neobično, ali poštujem. Zato ćemo mrva i ja poduplat. Jel tako? Ajde, živio. Ajde, živio. Dakle, vi ste došli u ovu poštenu kuću da isprosite moju tetku Bosiljku. Da pravo kažem, jesam. Sorry. Mi smo došli da vidimo tu Bosiljku. Rano je još da govorimo o prosidbi. Gospodine Ademe, moja tetka Bosiljka je žena na svom mjestu. Ja? Meni je jako žao što je ona odlučila da se uda. Ona je član ove familije i nama će biti teško bez nje, ali šta ću? Moram ispoštovati tu njenu želju da stane već jednom, što ono narod kaže, na ludi kamen. Ha, jes, tako je, Trita. Mrva, šuti. Vidite, gospodine, mister Tito. Trto, Tito je umro. Jes. Vidite, mister Trto, ja sam došao u ovaj hom, u ovu kuću, da upoznam tu gospođu Bosiljku, da vidim, pa kasnije možemo pričati o tom. Gospodine, to jest, ako mi se svidi. Gospodine Ade, šta ima da se gledate? Niste vi više mladi, nemate vi vremena za upoznavanje, ašikovanje, preskakanje taraba, gonjanje po šljivicima, valjanje po sjenu i ostale smiješne aktivnosti. Valja sada vama rješavati stvari ubrzo. Vožđe se kuje dok je vrućo. Tako je, kuje se dok mu je vruć. Evo i vruće kafe. Thank you, Mrs. Sipaj mrvi rakiju. Izvolite. Thank you. Izvolite. Ajde i odmah donesi neke meze, čim se popije kafa, treba nešto i nabosti. No, thank you, nemojte ništa donositi, mi smo već jeli. Ko si ti, striku, ja nisam. Ma šude, mrva, nije najviše. Molim vas, ništa nemojte donositi. Ne može to tako. Ovo je domaćinska kuća. I ovo nije neki običan dan, ovo je poseban dan. Kakav poseban dan? Pa prvi put mi tetak
došao u kuću, da ga ja ne počestim, ne najdem i napojim. Jeste, jeste, Iko, tako su ovdje običaji. Mrva šude. Vidite, mister Tito. Trto, Trto. Jes, Trto. Tito je... Ja jesam prvi put u ovaj hom, u ovu kuću, ali ne kao tetak, nego kao poznanik, prijatelj, komšija, jel? Došli smo da upoznamo tu vašu tetku, a po nagovoru ove Bene, mrve, da vidimo kako ona izgleda, jel? Da vidimo jesmo li mi jedno za drugo. Kako da niste, gospodine Ademe, ja vas dvoje već vidim zajedno. Samo da znate, ona je tu odluku donijela jer je procijenila da ste vi čovjek za nju. Sorry. Please, kako to mislite, ona je odlučila da se uda za mene, a nikad me nije vidjela? Gospodine Ademe, ja mislim da je najbolje rješenje za vas dvoje da se što prije uzmete. Pored toga, moja tetka u ovaj brak unosi mnogo više nego što ćete vi unijeti. Please, a šta ona to unosi? Hektar zemlje, i to u komadu. Zna mrva, dolje u barama prvoklasna zemlja, baka. To je upravo, ima fakt. Jes da je mačvara, ali ima sigurno hektar. Da, pored toga ima i kuća. Jest malo starija kuća, ali kuća je kuća. Jeste, ima i kuća. Ma, kakva kuća? Pa onako, ko ona naša, znaš. Samo je treba malo promijeniti onaj krov, jer ona je pola strušena. A malo promijeniti one zidove, malo podove, ono, stolarije ubaciti, znaš. Ali, triku, kuća je kuća. Da. Iza kuće ima voćnjak, 20 stabala šljive ranke. Evo, znam, mrva prolazi 100 puta. Ima, ima i to. Ima je 20 šljivana, jesu ono, malo su sušle. Ali su one mladce već krenule, dobelo kao i prst. Pozdravim 15 godina, bit će pravi voćnjak. Da, iza voćnjaka ima 3 duloma šume. Da, ima i to. Samo je Trto prošle godine napravio, dole golo, ono sječe sve, ali... Striko, za 20 godina krenuo onaj mladiji jasen, onaj... Ko prst, debo, ali Striko, za 20 godina ima ti bosiljka da se grijete ko u topu. Slušajte, slušaš li ti sebe? Znaš li ti šta pričaš? Da se Bosiljka i ja grijemo tek za 20 godina. O, ala, Striko, 20 godina prođe dok sreku keks. Oj, evo meza, izvolite, samo se poslušite. Hvala vam, gospođo. Radovanka, ajde donesu one stvari. Idem, idem. Slušajte vas, dvojice. Ja ne znam kakav vi dil imate iz svega ovoga, ali to što meni nudite, meni to ništa ne treba. Ni močvara sa žabama i krokodilima, ni kuće bez temelja i krovova i prozora, ni suve šljive, ni posječena šuma, ništa mi ne treba. Meni treba vumen, žena! Ako se meni Bosiljka svidi, ja ću sa njom živjeti gdje ja hoću. Evo, stvari su tu. Kakve stvari, šta je to? Pa tetkina garderoba. Ne sekirajte se vi, gospodine Ademe, ja ću to dovesti autom. Vidim, vi ste na biciklu. Sorry. Vi ste to izgleda u neviđeno sve pripremili, ne čekajući šta ćemo mi odlučiti. Šta imamo da odugovlačimo, gospodine Ademe? Ajte, zamajste nešto. Ama, ljudi, nemojte da pravimo sprdačinu od ove posjete. Mrva, jesi li ti znao za sve ovo? Mister Adem, nemojte se uzbuđavati. Vi ne znate još sve o mojoj tetki. Kad čujete, vi ćete promijeniti mišljenje. Šta da čujem? Kad čujete šta moja tetka unosi u ovaj brak. A šta da... šta unosi, please? Unosi ono što bi svaka poštena žena trebala da unese. Ama šta čovječe kaže? Jumf! Eto, sam ti rekao sliku da je mlada. Nevinost, moj gospodine Ademe. Moja tetka je još nevina. Ružno je što ja to ovako naglas izgovaram, ali to je živa istina. Sorry, a koliko godina ima ta vaša tetka? Ej, joj, bar mi znamo da su godine relativna stvar. Moja tetka je još dobro držeća. A jes, jes, držeća. Drži se u zid do hoda, jel? Radovanka, aj dovedi tetka Bosu da završimo više s ovim. Ajde. Evo idem.
Dobar dan. Sam ti rekao da je mlada. Dobar dan. Je li tu Radovanka? Jeste. Ene u sobi. Hajde. Ma to je Radovankina rodica. Sad će, Bosi, kad sam dok nju Radovanka malo pripremi, žensko je to, stidljivo je. Mi mislili da je to tetka. Ko je ovo? Nije, nije, nije. Tetka je malo starija. A i ova nije nevida. Malo starija, veliš. A jeste. Koji ugodno. Vama treba prava žena, domaćica. Godine izgled nisu vidni. Evo, moje tetke Bose, lijepa ko lutka. Oh my god. Pa rekao sam ti da je dobro držeća. Vidiš da dobro drži obje dve štake. Ma daj, kaka dijeta, ženo Božja, pusto kraj. Nema pust kraj. Zbog zajedničkog zdravlja od sutra idemo dakle svi na dijetu. Slušaj ti, ja sam zdrav. A ti ako misliš da si bolesna, ti pređi na tu dijetu, mene to ne interesuje. Joj, Nedjeljko, kad bi tebe pregledali ultrazvukom ko što su mene i kad bi ti izvadili sve ove nalaze ko što su meni, našli bi te sigurno masnu jetru. A dobro, šta, gdje pišeš, šta mi moramo jesti na toj dijeti? Sine, doktor Cvjetojević je rekao da treba da jedemo salatu i sjemenke. E, da se ranimo tim zdrnevljem ko tice. Pa bolje ko tice da se ranimo nego ko svinje. Ček, a koliko vremena mi moramo držati tu dijetu? Sad, dva, tri? Pa ne, nije sine, nego dok ne omršamo. Jedno par nedjelja ili mjeseci, pa valjda ćemo omršati. Mjeseci? Oj, kukumen. Šta je, nemoj tu sad kukat. Treba samo dobra, jaka volja. I doktor Cvjetojević mi je rekao da treba vježbat neki trening, a ja je, veš li ga, ne znam kako to radi. Ma, znam ja, mamica Brankica svaki dan, mamica ženina, svaki dan se nateže i rasteže oko kuće, zna ona. E, tačno, vidiš, ona to zna kako se radi. To nije loše uopšte. E, šta ti da priju slušaš? Pa što, šta fali, zbog dijete i zbog zajedničkog zdravlja ja ću to progutati. Znači, od sutra krećemo sa dijetom i vježbanjem treninga i kapak. E, a mogu ja da kažem nešto? Ne možeš. A mogu ja da pitam nešto? Ne možeš, nema više pitanja, nema više razgovora. Dijeta, trening, vježba, tačka. Mili moji, a sada vaganje. Ajde, mile sreća, prvi dođi. Ajde. Ajoj. Ajde, fino, stani. Jesi li, raširi prstiće da vidim broj. Error! Joj, pa pokvario zmivadicu. Pa ne može ona toliko durat. Ajde, polako. Ajme. Trocifreni broj je, siđi. Tako, sljedeći. Ajde, prijatelji. E, ajde. Dođi. Jebala te Milka što te okašla. Ajde, stani srećo. Molim te, skini sportsku obuću. Ajde, smrde mi čarape. Ne smrde, te čarape već noge. Aj, Sanko. Prijatelju, dragi. Aj, požur. Trocifreni broj je. Obuvaj se. Tako, sljedeći. Ajde, priče, srećo ti. Ajde. Aj, kad se mora. Ajde, srećo. Ajde, ništa strašno. Sve će mi to sreći sad. Ajde. Dakle. Trocifreni broj. Ajde.
Tako, bravo, mili moji. Okupili smo se danas ovdje da vam kažem da ste vi svi osad pa vijek vijekova pod mojom jurisdikcijom. Pod čim? Pod mojim ovlaštenjima, znaš. No, ja brado bio pod tobom. Šta kaže? Pod ovlaštenjima. Ništ prije, pusti njega. Dobro. Dobro, prijatelje, sva što objasnim. To bi značilo da ćete vi raditi vježbice i biti na dijeti, a sve to kako bismo mi ubrzali skidanje nemilih vam trocifrenih kilograma. Možeš ti to prebaciti u tone pa će biti jednocifren. Šta kaže sad Prijo? Ma pusti ga Prijo, ba jezga ko inače. Dobro, dobro. Ja sam vama, pošto sam vaš trener, tu napravila jedan vizuelni prikaz. To bi značilo sljedeće. U prvoj koloni su vaša imena. U drugoj koloni su vaši nemili trocifreni kilogrami. Što bi značilo? Da ćemo se mi vagati svakih 7 dana, jel te? I ko slučajno, ali kažem slučajno, ne bude omršavio dogovoreni broj kilograma, on će šta? Samo malo više povećati vježbice. Jel to jasno? Jasno. Aha, ovako. Znači, dok ste vi pod mojom jurisdikcijom, vi ćete, vi ćete minimum, ali kažem minimum, omršaviti za 7 dana 3 kilograma. Što bi značilo da ćete vi za mjesec dana omršaviti minimum, ali kažem minimum, mile sine, koliko? Ponedeljak. Joj, srećo moja majko, pomoz djetetu. A 12 kila. 12 kilograma. Jel to jasno? No, pa za godinu dana mene neće biti. Ne, to bi značilo, Price, da ti za neki 15-16 mjeseci možeš biti ladno aman ko ja. Ajoj, moja Prijo, kad bi to moglo tako biti, ja bi tebe u zlato okovao. Neću pesimizam, neću. Hoću samo da ste jedino isključivo kao ja optimisti i hoću još bitnije nešto, da slušate samo mene ako mislite sebi dobro. Jel to jasno? Ja. Glasnije! Jasno! Jako vas volim! Ajmo sada, mili moji, marševani! Vježbice! Prijo, sam još da te upitam prije nek što krenemo. Jel mi moramo biti ovako obučene? Malo me sramota. Ma znaš, vidjet će nas komšiluk. Prijo, odlično pitanje. Evo, sad ću ti odgovoriti. Ko sam ja? Vaš trener. Ko ste vi? Moji sportisti. U čemu moraju sportisti da vježbaju? U sportskoj opremi. Ali, sva pravila se moraju kršiti, ali pod određenim uslovima. Ako imamo minimum. Evo, na primjer. Ja hoću da mi jedan dečkić dođe i pokosi travu oko kuće, a trenutno nisam pri parama. Šta ću ja uraditi? Ako sve mislim dobro, ja ću prekršiti pravila. Kako? Ja ću sada sebi dozvoliti da obučem vruće pantalone, onda suknjicu za tenis, čak i štiklicu i ja ću tako prođogirat kraj dečkića koji men kosi travu i on će men automatski, ali kažem automatski, da odobri popust. Ali Price, šta? Ja za to kršenje pravila moram imati minimum, a u tvom slučaju minimum je da imaš kao ja najmanje 40-50-60, ne više od 70 kila. Znači, kad ona omrša, ja više neću morat kosti, može taj dečkić prekusti. Skontat ćeš, prijatelju, s vremenom. Jesmo li sad spremni, mile? Jesmo, jer mama, moramo ovako manje da se znoji. Samo ću oti slušaj trenerku. Eto tako, vidiš i dijete zna. Mili moj, što ste vi mene zapričali, sram vas bilo, nego maršovani! Vježbice. Imam samo jedan predlog. Milka, deder ubi 20 jaja i pol kile slane. Mislim da doručkujemo prije treninga, umorit ćemo se i treba nam ti kalorija, jel? Ne može! Marš vani! Ispred mene, ajmo! Hop, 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 hop. Kako će? Idemo, idemo! Ajde, Prijo! Ajde, stani tu! Poredaj se! Ajmo, ajmo, skakući, skakući! Tako, tako bolje imamo to! Ajmo, skakući, pazi sad! Idemo na 4 rukice gore! 4, 3,
dva, jedan sad, jedan, dva, tri, četiri, bravo, idemo još jednom, četiri, još tri, još dva, još jedan, bravo, idemo sada, ruki skakući, rukice desno, jedan, desno, mile, srećo moja, jedan, dva, tri, četiri, bravo, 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 sad, idemo kukići, krug u desno, jedan, dva, tri, četiri, idemo u drugu stranu, jedan, dva, tri, četiri, radi, radi, radi. Kako miješam, priju. Hajde. Hajde, pokupi kapu, brzo, radi, radi, hajde da vidim prijatelju. Hajde, kukići, nije dobro. Moraš veći krug, lako. Ovo ko prbusni, trbusni ples. Mile sine, čuti ni jedne. Pošto vidim da nam se jezik razgibao, da smo se malo zagrijali, sad idemo konkretno. Idemo da džogiramo! Šta ćemo da radimo, Prijo? Da se drogiramo? Da džogiramo, Price! Šta ti je to? Joj, mama, jes ti... To ti je, brate, mama, trčanje! Ojoj, pa zar i to moramo? Prijo, ljubim toko da ti kažem, džoging je himna kod skidanja kilograma, znaš? Brankica je nacrtala maršrutu. Dođi, maršrutu. Ovako, vidite ovo ovde. To je sad vaša kuća. Mi ćemo sada, mile sine, vaša kuća, evo je na papiru. Gledaj. Mi ćemo sad krenuti pravac, zavrniti lijevo, krenuti prvim sokakom. Tu ćemo se spustiti, gledaj, u maršrutu. Spustiti sa asfalta na makadam. Tu kod srbne kuće. Tu pravo, tu kod njega, znaš da je samo makadam. Onda se penjemo ponovo na asfalt, kroz drugo sokače i tu pravimo jedan ovako lijepi mali krug. A jebo te, Prijo, pa mi ćemo po sela optrčati. Ko ćeš toliko trčati? Ti čuti, nijedne više. Idemo sada, mili moji, u kolonu. Ajmo, marš za mnom! Skakući! Skakući! Ajoj, Prijo, ne mere brže da vidi. Moram mi tebe stići, ti moraš ići malo sporije. Ajoj, dobro! Iću malo sporije, ali vi se morate malo ubrzat. Može? Može. Idemo! Džoging! Tako, tako! Idemo! Idemo! Još malo! Bravo! Bravo, šta je sad? Šta je sad? Neće moći ovako! Ne može ovako! Morate dati sve od sebe! Ne mogu, brate, duša mi je u nosu. Juj, Prijo. Mali. Ima li ikakva druga vježba? Sam da nije trčanje. Nema. Prijo, srećo moja, sam ti rekla da je džoging himna kod skidanja kilograma. Ajoj. A? Ajoj. Možemo li dalje? A? Ne! Znam šta ćemo. Mi ćemo sada, mili moji, napraviti vozič. Ja ću biti lokomotivca, vi ćete se uhvat za mene, vi ćete biti vagoni. Izvolite. Evo, ja ću biti prvi vagon, ja ću se pristupati. Ajde, prikači se, ajmo vide, dalje. Vide, vide, kaže duša mu u nos, a trči da bude prvi vagon, jel neđe? Oj, nemojte se svađati, ovako ćemo. Vi ste šta? Vagon. Vagoni šta rade? Vuku jedni druge. Ja sam šta? Lokomotiva. Ja ću vući sve vas. Može? Da. Idemo? Spremni? Čihuhu! Idemo? Čihuhu! Može? Ne mogu, Prijo. Ajmo. Ustaj. Ajde. Ne mogu, Prijo. Voj, pa ja s vama ovakvim ništa neću postići.
šta je ovo? Nešto ću vam reći. Jeste moji, ja vas majkem, al majkem prevoli. Ali ja u životu, brate dragi, kilavije ljude nisam vidla. Ja ne mogu da vjerujem da vi mene ne možete pratiti. Pa kako ćemo te pratiti, Prijo, kad ti ko ekspresni voz, a mi smo ko Čiro. Prijo, Prijo, bogat, ima li iš drugo za vježbat, sam da nije trčanje? Nema! Ja sam rekla da je jogging himna kod skidanja kilograma. Ustaj! Mene zatrpajte ovdje u jarku, ja odustajem od dijete. E, nema odustajanja, nema da odustaješ. Ima da skidaš te kile, kad ja ovako kilava mogu, moreš i ti, Prijo, daj mi ruke. Aj, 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 aj. Moje Prijo, da ti znaš kako je lakše leć nego ustat. E, Prijo, aj života, daj mi samo ruku, molim te. A prijatelju, kak vas mi ti, muškarčina? Deč, kako ću? Čekaj, brat, ti si težak. Ajde, aj. Da radiš to, Nedjeljko? Dižem se. Prijatelju, dragi. Ajmo. Ajmo, ustaj. Aj, sine, da smaš. Mama, pomagaj. Ajmo, može. Jogging! Evo nas ko zeče. Stara zečica nam je pripremila ručak. Aj, šut tamo. Neka te djeco i ne progovaraj. Ma šta da? Lako je ukusnije. Gde je imen po tore? Evo. Sve sam toka što, pola nadoše vam bubre. Od ovake rane otiće nama želudac, a ne bubrezi. Mene, evo, eto će vam želudac. Bolje da nemate želuca. Ja sam rekla, jed to i ne prigovaraj. Eto, a sad, kad smo ručali, možemo ići za poslom. Ići ručat. Kad te ja puknem jednom, šta ručat? Rekla sam, idemo za poslom. E, da, ja moram u šumu da pripremim trklje. Kakve trklje ranije, ja sam maune tek posijala. Nek ste njih posijala da se ja pripremim na vrijeme, da ne bude posijala, neću djeti trklje. A šta si ti zine planirao? Ha? To su planirao rad. Ja, moram ići motor počistiti. Pa jesi jučer čistio? Pa jesam, ali moram opet preglancat je. A, dobro, da ti aj potrklje, ti glancaj motorku, a... ja ću ovo suđe srediti. Joj, što ću se namući sa ovim suđem. Violeta! Snajka!
Ile! Moja mama probuje. Ja otkrila komad, neću ona skontat. A i da skonta, ja ću reći da sam ja pojela. Hvala ti, ubaži tebi, ja bez tebe. Zagrijali, sada ćemo da radimo drugu vježbu koja se zove vrčenje hula hopa. Šta? Vrčenje hula hopa, prica. Ne boj se, sad ću ti sve pokazati. Dakle, za ovu vježbu potreba nam je jedan hula hop koji ćemo staviti oko struka i mi ćemo tu da vrtimo kukićima kao što smo učili u onoj vježbi, jer se sjećate. Naš cilj je da nam se ovaj hula hop što duže zadrži na strukiću. Zašto je ova vježba dobra? Jer se tope masni saliči ovi oko tu gdje vama trebao biti struka, gdje ga ja imam. Je vam to jasno? Jasno. Jasno. Ima li neko nešto da pita vezano za ovu vježbu? Mile sine, izvoli. Hoće mi danas trčat kud i juče? Na to pitanje neću da dam odgovor, jer nije vezano za današnju vježbu. Dobro, možemo početi, ima neko imam da pita. Ja da pitam. Izvoli. Prije, mogu li ja dobiti poštedu? Kako? Pošto ja imam slabu kičmu, sjećaš kad sam unosio onaj namještaj da me ukočilo, ja ne bi to smio vrčet da me opet ne uvati. Prijatelju, odlično pitanje. Da pače, ti ćeš duplo više da radiš, da još više ojača tvoja kičma. Ima da mi budeš kao Superman. Dakle, možemo početi, nema niko ništa da pita više, a? Imam ja pitanje. Ajde, mile sine, izvoli, reci. Hoće mi i danas trčat kud i juče? Na to pitanje neću da dam odgovor, jer nije vezano za današnju vježbicu. Dakle, možemo početi ili ima još neko nešto da pita? Aj. Imam ja, Prijo. Aj, Prijo, pitaj. Kad ćemo više početi i završiti s ovim vježbanjem, ima nas koji imamo posla i u kući i oko kuće. Ja počela, vi samo pričate. Da. Izvolite, izvolite. Evo, teb najveći. Slušaj vamo. Dakle, stavimo na predio gdje vama trebao biti struk, mile sine, struk. Dole struk, gdje trebao biti, gdje mama rodila, ali ti ga uništio. Raširi noge, idemo izbaci guzu. Na 3, 4 krećemo sa vrčenjem. Jeste spremni? 3, 3, 3, 4, sad! Vrti, tako. Ajmo, ispod četva, nemojte se ništa ne gledirati. Ajmo, vrti. Jedi! Jebote, ko smisli ovo budaleštino? Kinezi, da mi je samo znati, ovom nikako nije jasno. Čuti nijedne! Hoću da se čuje, samo rad, red i disciplina. Radi! Ajmo, radi! Tako! Svi Kinezi mršavi, nema nijednog debela. Čuti, radi! Rad, vrti! Ajoj, ne. Dobro, aj vidim. Ajoj! Dobro je. Jel dosta? Jeste. Ova vježbica se meni jako sviđa. I u buduće ćemo je raditi svaki dan. Ojoj! Imam ja pitanje. Reci mi. A šta ćemo sad raditi? Himnu! Jogging! Ajoj!
Opet jebeno trčanje. Ti šuti tam. Šta hoćete vi, a? Kad ja mogu ostaviti svoje imanje sunčanje na prirodnom suncu, kad ga jedino ima od 10 do 12, mogu sve to napustiti zarad svoje ljepote, doći vama ovdje pomagati za džabe. Pa možete valjda i vi malo poštovanja prema svom treneru pokazati. Dobro, Prijo, aj nam pokaži kud ćemo danas trčati. E da, imam, ovdje sam napravila maršrutu, malko sam je tu skratila. Pa to nije ništa kraće od onog juče što smo trčali. Kako nije price, veš ovo sitno, ovo što se jedva vidi, eto, to sam tu skratila. Pa to je kraće za 150 metara. Nije, nima šta, a šta biste vi htjeli, a? Da optrčite jedan krug oko kuće i mislite to je to, odmah ćete smršat. E pa ne može, kod trenera Branke ima da se poštuje protokol, je to jasno? Jasno. Ajmo sada, svi ćete za mnom, može? Hoćemo opet u vozić. Hoćemo, ali danas ćemo morat malo sporije da se ne bi kompozicija ko juče raspala. Ma da, da ne bude ko ekspres, nek da bude ko dizelka što vuče vagone ili ko Čiro, a? Ne, nemojim to, Čiro presporo, ajmo. Ću. Možemo, ajmo, ja ću prvo. Stande, Nedjeljko, stande. Ja ću sad bit prvi vagon, ti se kačiš za men. A što bi ti sad bila prvi vagon u kompoziciji? Čuti, kači se. A što ja moram biti zadnji? Pa ti imaš ove velike odbojnike, sjebaćeš cijelu kompoziciju. Svi može ću... mali? Šuti, ni jedne, kači se i ajde. Idemo! Šivu džihu! Oj, oži, E vidiš, sine mile, i mi mogli ovako uraditi ko što je Srbo uradio. Viš, proveo kanalizaciju direktno u ovaj jarak, nikom ne smeti. Oj, oj! Jeste mi vi neki muškarci, pa vi ne možete potrčat ni 2 kilometra, joj, šta ću s vama, ajmo kući. Pa šta ćeš, Prijo, čekaj, vidiš koliki smo mi debela, vidi sebe kako smršava izgodna. Joj, prijatelj, da ti nešto kažem, kamo sreće da si ti ovako koji ja. Pa šta ću sad, pa da ste muškarci, vi men pomogli bar Priju da odguram. Ovako sve moram sama. Ja, ljudi moji, ja u životu ovo nisam vidla da trener ovako nešto radi. Nikad u životu nisam vidjela. Jesi ti Prijo vidjela? Eto, nije ni ona vidjela, zanijemla žena. Pa Prijo! Pa ti danas omršava bar kilu, vidi ti se u oku. Ajmo, vas dvojica, ustaj, ajmo kuć! Ja sam kilu živaca izgubila. Milka, mogla si barem preko malo zamastit, malo bilo bi ljepše. Neđeljko, mi smo na strogoj dijeti, ne mere ništa masno. No, mama draga, što nisi našla neku manje strožiju dijetu? Sve jedno je, sine, nama se sve prima, što god jedemo. Jo. Šta je, sin, jel te presjeklo? Zavno. Što miriše violetina, piletina. Je, mirisala ona, ne mirisala. Aj mi za poslom. Ušto se ti provrijednio? Od ove dijete nekako se osjećam lakši i odmah mogu više da radim. Na. Kad se tako provrijednio, aj ti otiđi u štalu. Pa pokidaj kravama, moši krmcima. Ne mogu sad, imam preča posla. Kakva preča posla, šta radi? Moram u šumu za trklje ove. Pa jesi jučer sjekao za trklje? Ja sam jučer trklje, ali za mahune. A sad kolje za paradajz sječem.
Šta će tkolje za paradajz, nisam ga još ni posijala. Neka, neka, da se ja pripremim, ne boj se ti ništa. Eno, sve je u šum spremno. O, dobro, a šta si ti planirao, sine, šta će ti raditi? A? Pa, moram u šup. A ja mislim da ti odeš u štalu da pokidaš kravama. A, moram na motorki nešto privrniti. Pa jesi juče radio na motorki? Pa, jesam, ali moram opet da nešto, da turbo, da bude baš ono najbolja u selu. Aha, dobro. Pa da. Dobro, ja ću ovo da operem suđe. Majka! E! Što ne reče da imaš smeća još da bacim to? Neka ja ću, čeri, ajde ti tamo djetetu u kuću. Uspavala sam ja njega, daj bacim bolje. Neka ja ću. Ne me bole noge od treninga. Ne boli mene ništa, čerce, aj ti djetetu tamo, aj. Tražim motorku. Pa, eto ti motorke u ruci. Ha, ne budale, ja nisam vidio. Aha, polako, sine. Dobro. Odo ja bacit ovo smeće. Dobro, dobro, ja samo da nađem još šrafciger. Dobro. Te puš. Da vidim optimizam, glasni, jesmo li spremni? Jesmo! Bravo, mili moji! Iznenađenje, prošlo je 7 dana, da vidimo naše rezultate, sad ćemo se izvagati. Joj, Prijo, kakav vaga, pusti sad vagu, ma nismo ranjenici na pijaci. Joj, prijatelju, moramo da vidimo koliko ste izgubili nemilih nam trocifrenih kilograma, znaš? Ma, Prijo, kakvo vaganje, mislim, što kaže Neđo, nismo krunci na prodaju. Još ste vi me nešto nestažni. A što sam se ja trudila ovoliko za džabe da budem vaš trener, što sam napravila vizuelni prikaz, šablon, a? Ajmo. Mile, sreća, izvoli, stani. Ajmo mi vježbati, nećemo se vagati, a? Jest.
Jes, što ćemo se vagat prije što kaže moj neđo, nismo krmci da prodaju. Ajoj, vidi ništa su mi nestašni, pa ne može tako. Pa ne može tako što sam se ja toliko za džabe trudla, napravila ovaj vizuelni prikaz, šablon, ne može. Mile sine, ti prvi. Joj, Brankice, mamice, mamice, ženina, moram do sušane, u klozet, po motorku sam. Ne može, dođi, stani. Aj, svečo. Tako. Ne, na jednoj nogici, ništa to neće pomoći, bravo. Ti si imao, sad imaš... Ajoj, majko moja bila! Pa ti imaš više nek što si imao! Šta je to? To je od mrkve i špinata, volka mrkva. Ajoj, ajoj, sine mile, jesi ti to nešto kradom jeo? Pa nisam, mama, šta ti je nisam? Čuti! Aj, ziži! Prijatelju, sve moje nade su u tebe puprte, aj molim te dođi, osjetaj mi obraz. Aj, kad baš mora, evo zgodan plećat aj. More. Aj, sreća moja. Neđeljko! Čekaj da izvijem. Nemoj izvuvat sportsku obuću, nemoj. Ajde. Mili moji, moj prijatelj Neđo, za 7 dana je... Ajoj! Dobio 4 kile! Ma daj, laže ta vaga kaj političar pred izbore. Mili moj prijatelj, političari možda i mogu lagat, ali vaga trenera Branke nikada, nikada. A sem toga, ja sam tebe prvi put vagala na ovoj vazi. Da, ti s mene vazala, ali sa sportskom obućom, bez obuće i ja mislim da sam ja te kile dobio na mišićnoj masi, videre. Aj, čud, nemoj mi se kirat. Ma kakva mišićna masa? Prijo, ovaj moj ti je sigurno krijomce ždero, sigurno. Moja prijice, ja sam strašno, strašno negativno iznenađena. Aj, dođi sad ti. Jel moram, Prijo, pa mislim, sam da ti kažem, ja se ovako i bez provjeravanja osjećam tako lagano. To je dobro. Ona se osjeća lagano, teška kaj trepča. Ajde da skladimo upečeno janje da ima sigurno više kila... Viška i od mene i od Mile. Ajde da se kladimo. Ajde. Neću ja da se kladim, kad sam ja ovih 7 dana bila samo na travi. Šta je? Ne vidiš. Šta je? Stvarno sam jela samo zeleniš 7 dana. Dobro, prise, tako je. Travca, vježbice, tako treba, ali mi to srećo moramo provjeriti. Znaš, doći. Pa ajde, provjerite. Ajde, ajde kako si lagana, ajde lagana, ajde, vidi kako si fino osjeća, ajde. Joj. Ajde, srećo moja. Moja prija, mene sve od treninga boli. Ma ne, stresirat. Ajoj, daj ruku. Mili moj, moja prija. Šta je prija, koliko sam spala? Pa što spala? Dobila! Šta je dobila? 5 kila, ljudi moji! Nije spala, nego nabla! Eto ko je poslije ručka sakrivo se u kujnji i obžderavo se! Ne, nemoj! Ko se obžderavo? Ko? Prija, ja ti garantujem. Ja sam ti od onih što se vode napiju i dobiju kilu. To je sigurno od vode! Mada kažu dobrom čovjeku i kad popije vode, ono se primi. E onda bi žaba bila kaj slon. Čuti slonu jedan da bi slonu slonovski. Ajoj, šta vi meni radite? Pa če ode sam moj trud? Pa vi ste meni uništili moju karijeru personalizovanog ličnog trenera. Prijatelji. Zbog... Ljudi moji, pa šta toga te teglite? Pa po glamoček krompira, još vas dvojica po 200 kila, ne mere vas labuca za tenkove povući. Lakše je malo. Tika Čedo,
ovaj tvoj golf nema šta ti ne može povući. Može povući. E, daj meni jedan vaki. Golfić da ga kupi. Ima komšo, može se naći za male pare tako da je novi. Da je prešao između 300 i 380 hiljada. Pozla baba, op, op. U Njemačkoj samo nedjeljom na misu. Samo komšo, moraš dobro paziti. Ima, hoće ljudi valiti krševe. Skupio sam ja nešto para, da još nešto malo da skupim pa da se ja riješim. Prevoza za sva vremena. Jes, brate, niste više ni ništa. Ni ti, ni mi Mile, za tata Bananja. Eto, valjate se ko dva brda. Jel gotov utovar više? Šta će to? Pa, da nam jaja ne prže sunce. Some jedan, tržnica je natkrivena. Ostav to! Hajde! Stopala! Stani, izbi staklo, o ljudi moj, bježi si Ivonja jedan, pa ti mi vol repi i štupo. E, čekaj, ispade cve, cekla. Stani! O majko, mila, ugme to, ajde, kud ga napravi ovako, komšo. Sjedajte, ajmo! Čekaj, izlazi, o ljudi, ajde. Sad sjedajte. Ajde, ulazi tajo! Mile, sjedi tu i bala. Balavac! Ne balavac, nego bala lansiraj, na sredinu sjedi. Ajajaj! Mile, vadi! Šta kažeš? Jebem te gluva, hoćeš da i tebe uzmem 101! Ajde, izaber nam neko lijepo mjesto, ajde! Čekaj! Komšo! Vi vidjeli se gdje moja jaja? Ne vide, komšo, ne vide! Pa sunce je ublo i jelka spakovala ko korpu jaja, rekla da prodam i da nam kupim gaća, ostali gologuzi. A ta jaja, jel? To koja? Evo, imaju u nekoj korpi na zadnjem sicu, evo. Ti skomšo, manj 100 gradi, ta jaja, brate, koja će bi. Tika čedo. Šta je? Oš ti jedno poslije doručka, valja se. Šta hoću? Pivo. Jebalo te pivo, šta će mi pivo, bješ tamo. Može jedno, daj da pročitim glas, odra grlo, deruć se za oha, jaja. A ne moš ništa prodati, ljudi moji. Hladno ko zmija, šarka. Aj, živio si, sine, mile. Dobra! Jaja! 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 Narode! Nana! Jaja! Jebala te! Pij pivo! Pa šta mi urazi od svoga glasa? Šššš! Čika če je dojeno je! Ko koga? One mačke što smo ženu kupali! Koje me mačke udalo? Žene je što smo mačku kupali! Od sunce ti žarko, otkud, ona! Dobar dan! Dodo, dobar dan! Jesu vaše jaje? Nisu moja, od mojih kokica! To sam i mislila, pošto su? Nisu na prodaju! Kako nisu na prodaju, šta će na tezga ako nisu na prodaju? A šta će tebe, briga! Znači, na tezg, ti moraš sve znat, daj bježi nas gul, bolite, poplaj vas. Nastaj ćemo. Bože, ti pomozi svakak. Ko kućna dostava, nosim im krompira, auto im kilometar od pijace. Miloš, što ti ove žene prodade jaje? Joj, čuti, ko komšu, duga je to pri priča.
Danilo, šta ti je s glasom? Pa šta će biti? Ovaj kuj, Blebentolj je mi dao malatnu pivu i viš šta mi je uranio? Pa grl, kako sam to ne... Ja, nisam mogu nikad sam imao normalnog na glas. Tika, Čedo, sad ću ja te donijeti jedan vruć čaj da malo popraviš grlo. E, najbolje je bilo od žalfije. Od žare. Ma ne od žare, od žalfije. Pa isto je to. Kod zore je tamo čaj od žalfije traži. Ajde, čuvaj. Ružan. Ponovde je Čika Čedo. Šta je ovo? Vide kako pričaš, ko iz bureta sada. Jebote, čača blentava, pa šta si mi ovo donio? Sad pričam iz kontre. Donio sam ti čaj od Taje što je Zore što je Tajo rekao. Ko je Zore, jebote, Tajo iz Zore. Šta je, sad svađa? Tvoja blentovina mi to donijela ovaj neki čaj. Sad ne pištim ko pile, nego ričem ko vo. Sačuvaj Bože, izvolite, evo me, tu sam. Sam tu prodavaj jaja, ja svakim glasom i neću prodati da su zla zlatna. Navali narode, čika jajna čeda, jaja košaka, još neviđena u gradu, čupava velika, samo pogledaj narode, ovakvo jaje niste ni... Mozak ti čučupa, budalo jedna čučupava. Jaja! O narode, vem te škrta, ajde kupi jaja! Krompira, žutog, crvenoga, bijeloga, još malo ponestalo. Ova sve živo prodala, sve prodala i ode, a ja ni jedno jaje nisam prodao, kod nas su sva pokvarena, pa dođem da se ubijem. Polako, komšu, tek je 11 sati, prodat ćeš. Ma prodat ću, mamaunu, 11 sati, čovječe, nisam prodao, ni jedno imam 50 komada. E, od neke žene gleda tu jaja, ajde. Dobro jutro. Dobro jutro, gospođo. Jesu ovo vaša jaja? Moja, joj, nisu baš bukvalno moja, od mojih kokica. Krupna. Krupna. Domaća. Domaća, gospođo, u svakom po dva do žumanceta. Ja imam kokoši s ime, mementalke, domaće živčarke. Popucaše im guzovi dok snesu ta tolkačka jaja. Koliko košta? 30 penika komad, a vjerujte mi, vrijede 50. Koliko imate ovdje? Ovdje, 50 komada jaja. Ma, uzimam sve. Sve? Sve. Bravo, gospođo, 30 puta 50, to je 15 maraka. Evo, izvolite. Hvala, gospođo. Hvala vam lijepo. Da. Recite mi, ali ima li što gratis uz jaje? Gratis? Mi bi bilo nekad, gospođo, ali sad se malo sušlo baš. Ćao. Jeste neki šaljivđija. Hvala vam puno. Doviđenja. Prijatno. Ćao. Vidimo se. Doviđenja. Ćao. Eto, komšu, ja sam trekao, prodao sve. A da, ješ ti Kačedo prodavac. Proda i jaja i korpu. Da, i jaja i korpu. Kor. Jaaaaj! Skuplja pita nek te tepsija ko komšo! Ode korpa za džabe! Gospođo! Ej! Vidim, gotovo sve. Da. Idem ja kupiti onaj veš što mi je Jelka rekla. Ajde, ti dok to kupiš, tamo ću ja još ovo prodat pa idem. Komšo, nemojte se nigdje tu razjeliti po pijat da vas mogu lako naći i da tutnimo. Ma gdje ćemo, brat, ići, ja neću ništa ni kupovat. Gdje je ovaj tvoj? Odšao je neđe po pijac malo prošetat. Joj, komšo, baš toga puštaš samog bez popovodca. Otiće za čim ko kolma, neš ga poslije najde sma majka božja. Aj. Krompira! Navali narode! Ajmo Armani, Džiboni, jeftini parfemi, Naomi, Cambel, ajde još malo pa nestalo ženski muške. Ajmo gospođo, izvolite, hoćete za detima i za dečije parfeme, imamo dečije, imamo za odrasle željana, imaš pekmeza, aj poslije dođi. Ajmo ženski parfemi, muški još malo pa nestalo, Poison, Naomi, Campbell, ajmo još malo pa nestalo, ajmo imamo Armani, Gucci, Giboni, ajmo još malo pa nestalo, ajmo, Željana, poslije dođi, brate, rekao sam ti, ajde.
Ajmo, gospodine jeftini parfemi, muški, ženski, ajmo, ajmo, ajmo. Još malo pa nestalo, ajmo poji son za dame. Ajmo Armani Giboni, jeftini parfemi za dame, za gospodu, idemo još malo pa nestalo. Ajmo jeftina garderoba, bluze, suknje, majice, ajmo Poison, Naomi Campbell, idemo Versace, idemo Paco Rabanne, još malo pa nestalo. Ajmo, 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 ajmo buci Paco Rabanne, ajmo, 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 još malo Paco Rabanne za tebe. Ne, ja sam Mile. A, drago mi je Mile, ja sam Vladan, samo mi kaži koju mirisnu notu hoćeš, evo za tebe ima jedan Paco Rabanne pravi. Ma ne, je li ovo tvoj auto? Auto? Jes, jes, moj auto, da. 12.200. Ma joj, to sam ja samo napisao ovako, dođu vam, oj. Vidi, ovaj dobar je auto, očuva, nema šta, prvoklasan. Tako da, samo hoću da ga se rešim, ovo može mnogo jeftinije da prođe, znaš. Jeftinije može, a? Jeste, može i upola cene ako hoće za te. 1200, za 500? Za 500 možda teraš. A koliko je prešao, ne piše? Pa, više, zato što je 87.000 prešao. E, Buco, nemoj mi male više, što možda pređe još pola, sigurno ovaj toliko, ajde, ajde, ako hoće da kupiš, nemoj mi male više tu, znaš. Hoću, hoću, kupit ću, ovaj, aj bud tu, idem ja po taj. Ajde. Eto mi odmah. Ajde, ajde, brzo, požuri. Ajmo narode, na val narode! Nije glamočki, ali je garevački, još bolji, nema zamjene za ovak crveni, žuti, bijeli, sjemenski. Ajde još malo! Tajo, našao sam nam auto. E, jel Golf 2? Jes, da vidiš kakav je lijep očuvan. A pošto je? Pa, on njega cijeni 1200, ja spustio za 600, dao bo njega i za 500. E, a? To na kršni. Mama, nije tajo da vidiš kakav je lijepo, dobro, ajde ga kupimo, molim te, ajde, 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 ajde. Pa čekaj da spakujemo ovo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, Tajo, dođi. Evo, da vidiš. O, ide! Dođi! Vide, vide kakvi je! Dobar dan, gospodine. Dobar dan, ovaj. Sin mi reče da prodajete auto, pa rekao, evo i ja došao da pogledam. Aha, znate šta, evo, prodajem upola cene, ja jeftinije ne mogu, znači samo da ga se reši, verujte. Aha, a koja je zadnja cijena? 400 maraka! Dobro je, Čupe, stani, moramo probati auto. Znate šta, ja nemam sad vremena da probavam to s vama, znate. Ja ću sad vama da upalim auto, da vidite ovo radi ko sad. Znači, motor dobar, očuvan, sad ćete da vidite. Evo. Auto! Ide! Jesi vidio? Šta kažete, ko sat radi, nema? A moralo bi mi sad taj neki papire, te i ugovor potpisati? Može, a? Može, nema problema, ali ajde da se sklonimo u kafanu, dobit ćete i saobraćajnu, sve ćemo lijepo da potpišemo, da se dogovorimo, jel u redu? Da, ajmo u kafanu, ajmo u kafanu. Jel imate vi para sad kod sebe? Imamo, ako bude još falilo, onda ćeš me očerat kući da te doplati. Ne moram da te čeram kući, koliko imaš sad kod sebe? Sini. Mm-hmm.
350. Može 350, dogovor, idemo u kafanu da se dogovorimo ko ljudi sve. Ajde. Ajde. Može. Ajde. Kako ću ja u kafanu kad nemam sad ni marke, ni u džepu, ni u čerapu? Čoveče, pa ja ću da platim, pa to je najmanji problem, nemoj da se brineš, veruj mi. Evo, samo skupim ja ove parfemčiće i idemo. A, da, jes dobar čovjek. A, pa vidiš, sine, ima i dobri ljudi, nisi loš. Idemo u kafanu. Ajmo. Sad ćemo sve da se dogovorimo. Ajmo, idemo. Ajde, ajde, buci, požuri! Evo, evo. Izvolite, gospodine, šta ste te trebate? Da, izvolite. Nema nikog krompira, ni jaja, prodali smo se sve. Imam ja šljive za vas. A ti? Ko ti dade za pravo da pjevačicu za guzicu vataš? Ja, ovo je naš sto, naša muzika, sve je plaćeno, ti nemaš ništa s tim. Vaše? Da. E, jeli? Nemoj ti me mog taj da diraš, znaš! Taju, jeli? Ima deda i zatre moj jedan pogoš. Taju! Što ti diraš, komšije? Ja sam u vojsci, vježba karate! Ošaj, aj! U vojsci? Ja? Da! Da! Aj, šta da kažem? A kako će ja tek Milki i još nas dvojica? Da sam ja sam nekako, pa bi rekao da sam se sapleo pao i da sam razbio glavu. Da, da. E! Imam ideju! Ajmo im reći da smo se nas trojica sudarili glavom. E, baš će povjerovat Milka u to. Ovo Bog ne objasni. Kako smo se nas trojica sudarili na glavom. Aj, kako? Kako? Ovako. Sudarili se mudima. E, čoj. I što si ti diro? Pljevačicu za guzicu. Što si diro? Ne znam kom što povuklo me nešto. Tražio si ti guzicu čepa. E, sad dobio mi čep i dobio je guzicu. Sreća, pa mama nije bila tu. Dobio bi ti još modrica i guzicu. Joj... Oj, ovo će pije pjesmu, on naručio pije pjesmu, šta će pije pjesma? Pa kad je bila gratis? Eto se gdi da i govno gratis ti bi uzao ga gratis, eto sad gratis šljiva na oko. Gdje vam je to auto? Evo ga. Hajde da vidim. Joj, jel to taj golf? A, jest. Tu je, golf je, ima i četiri to točka. A gdje je vlasnik? Evo mi tu sam. Joj, onaj prije tebe vlasnik od kogsku kupio. Ma i on je tu neđe sigurno čovjek pobjegao kad je počela ona gužva da ne brbi i on batina koji mi. A ti ka tredo, jel valja? Šta ja znam naoko, baba, pa valja. Boga mi tu meni nešto nije čisto. Joj, sad kad ga ja upalim pa kad čuješ prede kaj mače. Ajde, čujem. Ajde, tako to, pre, edu. Hajde taj! Šta je koliko komšo? Ma, neće da se ključa problem sa bravom. Znaš da je to jedina mana golfova. Čekaj, daj meni. Ješ, ja sam stručnjak za golfa. Jedina mana. Komšo, šta ti je ovo? Pa ključ. Vidim da je ključ, nijema magare. Od čega ti je ovo ključ? Pa ključ od golfa dao mi ovaj čovjek što mi je prodao golf. Od golfa? A šta ovdje piše? Piše Fićo. Ne, kako je Fićo? Fiat! Kako ćeš ključom od Fiata otučati ovo je golf? Kako ćeš tu tučati? Kako sad to? Pa kako sad kako? Možda je čovjek pogriješio taj. Pogriješio, magarac jedan. Amo dok se ljudi šta bi radit kod mog auta, šta je vam ljudi? Otključao njega taj. E, čuješ kako radi? Haju, odveze od njega.
Meni sad ništa nije jasno. Ali je meni ko komšo ja jasno. Nauko te, frajer, prodao vam tuđe auto, zato ste ga je platili 350 maraka. Pa kako to? Lijepo, komšo, ispao si, joj, naivan, ko selska vam mlada, legao si na ruru rudu. Tako je bio fin prema nama. Moj mile, svi su tako fini, uljudni, kulturni, i onda ga samo surdukne krk. Ajoj, kako će sad Milki na oč kad me pita šta sam uradio sa zarađenim parama od krompira? Pa kaži, Milka, prodao sam krompir i za tebe pare kupio šljivu. Ajoj, šta me snađe? Pa snađe te snađe. Ajde, brate, šta tu tupimo više? Sjedaj tu u moj golfaj, ajmo kući, ajmo. Ljudi, gdje moje auto? Ukrali mi golfa! Ukrali mi golfa! Čekaj, čika, čedo, gdje jes ga parkirao? Pa tu, ovaj bi bijeli bio tu, bio golf! Čekaj, a da ti nisi išao u grad kad skupovao gaće za jelku, jesi išao autom? Još sam, brate, išao sa autom! Pa jes gostio tamo? Oho, jesam budala komšo, brate. Stvarno sam mamanj. Išao po jeli, evo i gaće, jebnju i gaće. Ostavio ga tamo. Ajmo, brate, joj, ajmo pješke do tamo. Ajmo, valjda neć neko poznat da nas vidi ovako. Što? Pa bolje da nas vidi neko poznat nego kad me jelka ovakog vidi, onda sam gotov. Šta da radim s ovom šešljivom na oko? Imam ideju! Reci, sine. Tajo, aj narež nam krompira. Pa da stavimo na uboje malo da izvuče. Kako? Sine, mile, koliko ti imaš godina? 30. Ja te znam otkad kad si rodio. Ovo je prvi put da si nešto rekao pa pametno. Čestitam. Daj komšo kumpjer, jajmo. Daj ima, pa ćemo na oko, ne bi li izvuklo. Joj, evo, sad ću ja vama dati i čakiju. Ajmo da ovdje. Kad čedo, jedno ovaj krompir niš ne pomaže. Joj. Jel boli? Aj! Nemoj! Stavi još neko kontra oko konju jedan. Tu stavi krompir. O, budale, majko moja mila. Eno mog golfa! Nisu ga ukrali! E, blago tebi, komšo, ti si svog golfa našao, a ja sam ostao bez svog auta. Komšo, nisi ti ostao bez auta. Ti si u stvari ostao bez 350 maraka. Jo. Tebe su komšo u stvari opljačkali. Ali pazi, u stvari nisu oni tebe opljačkali. Ti si se sam sebe opljačkao. U stvari, komšo, ti si bio sponsor jednom prevarantu i lopovu, dao 350 maraka, a za uzvrat dobio značku na oku. Ali aj što si dobio ti, a što sam dobio je ja, mama, majka. Čika, čedo, brate, otvora, ja ne mogu da stojim na nogama. Sedaj. Trpaj se, ajmo oko kući, ajmo, ulete. Ajde, uf, joj. Bogam, komšo, neću mi nikuda izgleda. Što, misliš da ovo moje neće upapaliti, ovo pali kaj kaj grom? Ma znam ja da on pali, ali se mi nećemo moći mrdnuti odavde, kako se meni čini. Aj, sad, da nije guma izdu. Kaka, kanđa! Pričo moja, ovo za mene nije nikakav problem. Franči, jesi ti sigura da ti možeš da odigraš taj lik princeze? O, mačkica, ja sam ti rođena princeza. U stvari, ja sam ti neotkriveni talenat, vidjet ćeš. Ja, taj lik je meni trebala da igra ona glumica Mirela Predojević, zamisli. Ona! Srećo moja, pa šta će ti ona? Prvo i prvo, nek se odluči da se zove Mirela ili Mirela. Druga stvar, isti na nju kako ona u outfit kakav ima. A vide, mene je ljepša i zgodnija. Treće, ja ću ti 100% to bolje od nje odraditi. A šta ćemo mi za princa? Čekaj, to ćeš mi pustiti malo da razmislim. Šta ti misliš da to odigra onaj tvoj se? Jo, pa ne može on, mislim, ne bilo moralno zbog ove zadnje scene s Račom. Zbog poljubca? Pa da, mislim, kako ću se sa rođenim zetom poljubiti, to još u usta. Mislim, ja to oko glumca mogla odrad, ali bojim se da će mi se čerka na ljuca.
To jeste, Branči, u pravu si, skroz si u pravu zbog toga. A znaš šta bi on mogao da bude? Hmm? Konjovodac! E, to bi mogao biti konjovodac! Pa znaš šta je još dobro? Ovdje nema mnogo teksta, a moj zet i ne pamti baš dobro tekst. Malo je da izvineš glupkast. Izvin. E, komšija će... Komšija Čedo! Šta hoće Čedo? Pa on bi mogao biti princ! A ko ti taj? Joj, sestran čovjek, nema što ti taj ne zna, vidjet ćeš. Alo, komšija Čedo, Česi, šta si, kako si? Da, sreća, slušaj, ostavljaj sve to i dođu ovdje kod mene. Imam jedan poslič za tebe. Da, pa čuješ šta ti kažem, ostavljaj sve to i dođu kod mene. Ajde, čao, evo ga dolazi. Ide! Da, a ja idem po mog zeta i onda ćemo se selijem po dogovoru. Super, Branči, bravo! Nema, gospodice, nema problema, ovo je za mene ni ništa. Šta sam ti rekla? Kakve sam ja uloge igrao u vojci? Ja sam tamo bio, gospodice, zadužen za ove Kurve! Oh, majko moja mi je mila, kulturno operativne djelatnosti. Ja sam tamo igrao Šekspira, igrao Nunušća, Steriju, Sremca. Ovo je za mene pila ladna voda. Branči, jel možeš malo doći? Izvede nas. Šta je, Sračo, u čemu je problem? Ovo je Čedo problem. Joj, Sračo, izvini, nisam ti rekla, on voli tako malo više da se hvali, nekad nešto i slaže, ali on će ti ovo super odrat, majke. Nije problem što se on hvali, nego... Ma on muca, žena! Pa znam, pa šta ima veze ako muca? Draga Branka, pa glumac ne sme da muca. Pa to nema u istoriji filma. Dobro, pa kako će mu rad? Neće on mucat, već će mucat lik kojeg Čedo igra. Jeste, baš princ pa da muca. Srećo, maja, ti misliš da nikad prinčevi nisu mucali? E pa ja ni u jednoj bajci do sada nisam pročitala da princ ima govornu manu. E pa ovo je tvoja specijalna, posebna bajka, Srećo, ajde. Može. Ajde, joj, na sva što ti mene nagovaraš. Dakle, ja sam ovaj princ. Jeste, a ja sam princeza. A šta ja glumim? Glumiš konja. Dobro. Konju jedan, ako imaš, vidiš tu uloge, i piše imaš pre princ, ima pri princeza, ima konjovodac. Ako je ona pri princeza, ako sam ja pri princ, šta se onda ti? Konjovodac. Konjovodac, da, brate mi. E, pa kad pomenu konja, ljudi, nama treba konj. A gdje da nađemo konja? Naše selo je puno ko konja, ali dvonogi. Četvoronogi nema ni jedan. Pa ima konj. Gdje ima? Aj, ko u selu ima konja? Ima trto. Trto? Trto ima konja. Polako, smiri se, čika Čedo, neki dan uzo konja. Trto uzo konja! Šta će njemu? Konj! Pa, šta ja znam šta će mu, brat, ali ima konja. Dobre, slušaj, Čedo, Srećo. Ako dijete kaže da ova ima konja, onda ima konja. Nego, molim taj polet, pozajmi nam konja. Aj, da, pa platit ćemo mi iznajmljivanje na jedan dan. Ja da idem kod trte! Ja da idem kod trte da tražiš konja! Ne dolazi u obzir! Taj film ne ste gledat! Ta tačka! Ama, Srećo, pa nije džentlmenski da mi dame idemo posuđivat konja! Da! Žene Bože, išao bi ja kod nekog drugoga, ali kod trte! Ma kod trte neću, da mi za zdravlje treba! Neću i gotovo! A zašto, gospodine Čedo, pa zašto tako govorite o tom čovjeku? Čekaj, mačkice. Gospodin Čedo i gospodin Trto, znaš, nisu baš u amikalnim odnosima. Gospodice, nismo u nikakvim odnosima, a kamolu tim aminan. Amikalnim. Ja tog čovjeka, ja kad ime njegovo čujem, ja hoću se dobijem, ja hoću da umrem, ne idem kod njega, i gotovo, ne dolazi u obzir. Dobro, evo, iće Mile po konja. Mila da ide po konja, pa njemu Trto neće dati konja.
A što? Šta fali Mil? Pa zato to će on to konja usput izgubiti. Njoj! Slušaj, srećo, gledaj me dobro. Otići ćeš sada kod trte i tražiti konja, ali ćeš reći da ga traži Branka, da Branka moli da se posudi konj. Može? Može. Zapamtio? Ja sam. Aj, srećo. Mili moji, ajmo mi sad kod bazenčića na piće. Odaj ja po trt kod konja. Po konja? Kod trte? Pa, da, pa to sam rekao. Ajmo na piće. Čika, trto! Šta je, Mile, šta zjališ? Hajde ulaz, otvoreno je. Dobar dan, boso. Šta je, Mile? Fali konja. Kakav konj? Pa, konj? Ne, čekaj, brate, stani. Poslala me mama Branka da tražim od tebe konja. Tvoja mama? Branka. Šta za nije tvoja mater Milka? Pa jes, ali... Violetina mama Branka me poslala da tražim konja. Jeste izdresirali kod cirkuskog slona. Ne treba nam slon, treba nam konj. Dobro, konju jedan, šta će Branki konj? Snimamo film. Šta radite? Snimamo film, trto, da. Šta je sad Branka postala neki režiser? Ma ne, ma kad, neka njena prijateljica iz Srbije režiserira. A u Brankica glumi. Brankica glumi? Da. A to gdje će biti neki švedski akcioni film, a? Ma joh, čekaj, trto dragi, pa ne zna od nas niko beknut švedskog. Snimamo onu... Onaj, bajku. Bajku? Da. Ej, tetka Boso, čuješ ti ovo? Snima se kod nas bajka. Čija majka? Ej, nije stigla ničija majka. Ajde, čerupaj tu kokoš, neka te. E, dakle, snima se film. Da, pravi film. Ej, ti postaš mo Hollywood. A, jeli, ko će jahat to konja? Čekaj, čedo. Mrdoko, pa ne, neki glumac će doći tamo na... Jo, selo mene samo sikira. Slušaj, Mile sine, moja kobila Rozika je jedna mlada kobila. Tek joj je 5 godina, ona je još mala, nemojte je naprezat. Pa nećemo naprezat, kakvi čika trto talan poslan, mi ćemo nju jahat, jaj držati. Mogu mi se prijaviti, odu u Njemačku, prat guzove švapskim penzionerima, samo da vas ne gledam. Slušaj, Mili, da nije Brankica u pitanju, ne bi ja vama dao moje Rozike. Koliko kila ima taj glumac što će jahat Roziku? Nemoj da ti sjedo na nju, ona je, njena nosivost je 100 kila, a ti imaš, brat, bratu, jedno 135-6. Ma to, malo sam se obucio, ali čekaj, glumac... On je ko pola mene. Mu dođe ko privjesak, eto. Eto, dobro, onda je dogovoreno. Dogovoreno, samo ti aj daj, a ti poslije s Brankom rješavaj to. I bit će joj plaćeno, da znaš. Ne vrem, ti je namirća, ja s Brankicom taj račun. Hajde. Zdravo, boso! Branka, platit ćeš ti meni u naturi. Ko je konjom ona? Pilja! Hajde! Hajde! Mile, šta je to? To je trtačikin konj. Kobila Rozika. To konj. Pa to, ili ga je oprao u toploj vodi ili ga slabo rani. Ne, kaže da je to konj, jebi ga. Pa draga Branka, pa šta je ovo? Konj srećao, vidiš da je konj. Ljudi, gdje to konj? Moj mamačak Dragutin, već od njega ovo je igračka, nije konjonjonjonjok. Da, šta ti tu pričaš? Bitno je da ima konjsku glavu. Konjska glava, a tijelo koza. Branka, pa kako će ovo u film? Pa svi će mi se smijati kad budu gledali. Srećo moja, ti sam znaš probleme, prav. Hoćeš li ti ovaj film ili ne? Nećeš.
Pa hoću. Hoćeš, e pa ti film imaš. Prvo imaš mene za princezu, onda imaš gospodina komšiju Čedu za princa, imaš mog zeta za konjovog vodca, imaš konja kakav je, takav je. E, sad, što ovdje ništa nije original se mene, to ti je drugi par opanaka. E pa to je to, Brank. Meni trebaju profesionalci, ljudi. E, pa to, ja sam ti ta rođena za profesionalca. Mislim, samo nemam diplomu. Joj, uhuhu, stamo moja, falte me. E, dobro, ajde, šta je tu je? Idemo da radimo, hajmo. Svim tako, gospodice, ja bi nešto pito. A ovaj honorar isplata i to. Joj, ja se stvarno izvinjavam. Ja sam to zaboravila posve, ali ja sam za svakog spremila, znači za svakog ponaosob, po 100 evra. Nema ja više. Znate, ovo je jedan niskobudžetni film, nema se para. Pa slušaj, ako je, ja baš, nije meni nešto do para, ali ako je takav, običaj uredi. Ketim, srećo da ja radim za mnogo veći honorar, ali te mogla i džabe. Ali eto, ovo ću uzeti sam da mi se ti ne naljutiš. A nas dvoje? Dvoje? Da. Pa evo 100 evra. Izvijen, komšince, a šta ti to radila za veći honorar? E, moj komšija, za mnogo, mnogo veći honorar u renomiranim produkcijama. Da to nisu oni filmovi, oni. Komšija, šta ti znaš? To su bile vrhunske produkcije. Joj, vrhun. Ti znaš, kad ti srećo, da sam ja, dok sam živjela još u Beogradu, statirala u dva filma. Statirala. Šta je satirala? Nije satirala, nego statirala. Zanosila totoncu muda u krikrivini. Prošetala 3 sekunde ispred kamere. Ajde. Šta ti znaš, to su bile vrhunske produkcije. Dobro, ajde ljudi, nećemo više pričati. Nema šta više da pričamo, idemo da radimo, moramo da snimamo. Eto. Hoćemo odmah snimati. Odmah, nego odmah. Ja nisam teksta naučio. Jahoj, imaš puno teksta. Bista, gijaj, Jel ono neko vas zove? Man, moja žena zjali. Pa javite joj se. Šta joj se imam ja javljati? Ili će je promuknuti, ili će je ubiti lovci. Pomisli je da je neko pobjesnio pa zazavija. Nema ona pojma o kulturi. Ajmo mi ovo se snimat, ljudi. Ajmo, idemo. Malo imam tremu. Ajde, Branči, saberi se, molim te. Znači, princeza bere cveće po livadi. Potom princeza odlazi u šumu, jer logično tamo je i videla cveće. I ona će tu sad malo da se dezorijentiše, da zaluta. E, Branči, ti si naučila ovaj svog tekst. Na pamet. Ajde, idemo. Ton ide. Kamera ide. I... akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća. O, pogledaj samo kako su prelijepe ove ljubičice. A, ne valja. Nisu ljubičice, nego tratinčice. Pa kako je to dobacivanje? Pa ima malo, dijete zna da su to, da to nisu ljubičice. I ja samo govorim onako kako je napisano. Dobro, ljudi, nemojte se svađati. Evo, do mene, ja sam zaboravila da vam kažem. Menjamo. Nisu ljubičice, već su tratinčice. Branči, jel možeš ti umjesto ljubičica da kažeš tratinčica? Mogu, srećo, nije problem, reći ću. Ton ide, kamera ide, akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća? O, pogledaj samo kako su prelijepe ove tratinčice. Ne valja opet. Nisu tratinčice, nego tratinčice. Dobro, znači tratinčice. Slušaj ti, mali, što ti stalno prekidaš snimanje moje scene? Nije pogriješila. Pa gdje se to može desiti profesionalnoj glumici? Ljudi, mačkice, molim te da ih udaljiš sa seta. Dobro, ljudi, tiho, idemo, snimamo! Sve iz početka. Ton ide, kamera ide, akcija! O, Bože, prelijepog li cvijeća?
O, pogledaj samo kako su prelijepe ove tratinčice. O, vidi tamo u šumi još lijepog cvijeća. O, moram ga ići ubrati. Na sadi se pri princeza. O, ovaj se film treba zvati posrnula pri princeza. Oj, znate vas dvojca, uopšte nije smiješno. Pa, survala sam ruku, a? Mama, ljudi, dosta više. Pa nećemo snimiti ovaj film do kraja godine. Idemo sad sve iz početka. Znate koliko vodu ga znam. Oho, samo nemoj da bude kao prošli put. Da ponavljaš 10 puta, idemo znači sve iz početka. Sejore, Reteljko, to se nama glumcima, amaterima, ne može desiti. To se dešava samo ovim profesionalna naukama. Aha, samo ti vrijeđaj. Ajde, dosta svađe. Idemo, snimamo drugu scenu i sve iz početka. Ajde. Čekaj, dobro, ček sam. Na svoje pozicije. Evo da konj dođe na poziciju, njonjoko, tu, može? To, ide, kamera ide. I, akcija! Vješ bolan, šta si s tom grančugom ušao tu? Nosite djavu, vidi ga. Aj, nikad nisi vidio u konji. Mrtam! Snimamo film! Ajmo, drž Mile, ko? Drž Mile, konj konja! Mile! Mile! Drž Mile, konja! Oj! Mile! Joj, Mile! Čikačetu! Jesi dobro? Sad jesam! Sav sam pretrnuo! Majmune, jedan! Pa kako ne znaš držat konja? Pa vikao sam ja, op, so, bista, stoj, ali neće da stane! Joj, ljudi, pa šta je bilo? Jeste dobro? Ne znam ko je veći konj. Ovaj što ga jašem ili ovaj što ga vodi. To je kobila, a ja sam... muško. He, upropao si. To je kokobla. Ti si konj! Ama ljudi, dobro je. Hajmo mi sve ovo iz početka snimiti. Hajmo iz početka, sve iz početka. Idemo. Čedomire! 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 3 sata ga nema. Čedomire, čuješ li me? Znači, Branči, ti sada treba da odglumiš da si izgubljena u šumi. Ti imaš tu nešto teksta. Može. I krećeš par koraka unapred. I baš tu treba da ti ispadne cipela. Ali ti se ne vraćaš po cipelu, nego produžiš dalje. Ti sad ideš, bauljaš, tražiš, izlaziš šume, gledaš. Jesi me razumela? Ma sve srećo, joj, što ti to dobro režisiraš. Ma i dobre ideje imaš, ma ni Mladen Marjanović ti ne može politi. A ko ti je Mladen? Onaj naš poznati reditelj iz Prijedora, Laki. Nikad čula. Ajde, idemo mi dalje. Tiho. Ton ide. Kamera ide. Akcija! O, Bože, da ja sam se izgubila u ovoj gustoj šumi. O, gdje je izlaz? Nema ga nigdje, ne mogu ga nigdje naći. O, propašće moja ljepota, ko će da krasi dom čače moga s ovom ljepotom? O, moje preljepo lice više nikad niko vidjeti neće. Branči, da, ja sam nešto pogriješila. Možeš li ti da samo izgovoriš taj tekst kakav je on u scenariju? Da ništa drugo ne dodaješ? Pa malo sam dodala, znaš, osjetila sam potrebu. Ohohoho, osjetila potrebu da kaže kako je lijepa. Slušaj ti, ja govorim likom princeze Sofije. Da te ne znam ko komšince i povjerovo biti. Dosta više sa tom svađom! Ton ide. Kamera. Akcija! O, Bože, a ja sam se izgubila u ovoj gustoj šumi.
Gdje je izlaz? Nema ga nigdje. Ne mogu ga naći. Možda je tamo. Pa neće. Daj sad majku mu. Neće da spadne cipelica. Kako će spasti kad imaš nogu 45, a oblaci cipelu 42? Slušaj ti, ako će on mene provocirat, ja ću zatražiti njegovo izuzeće tokom snimanja moje scene. Gospodine Čedo, dajte, molim vas, uzbiljite se. Molim vas. Udaljite se sa mjesta snimanja. Ajde. Dobro. Ajde. Udaljavam se. Ajde, zdravo, Rožka. Mile, šta čekaš? Ručak hoće li? Brzo za njim! Pa što ja nisam ništa rekao? Dekoncentrišeš mi glumicu! Dekoncentrišeš glumicu! A Rozika? Vodi Roziku dok nije Rozika progovorila! Bem ti trtu i trtinu Roziku! Ajde. Idemo iz početka. Ton ide, kamera ide, akcija! O, Bože, ja sam se izgubila u ovoj gustoj šumi. Gdje je izlaz? Nema ga nigdje. Ne mogu ga naći. Možda je tamo. Onako po tekstu, princ jaše pored šume, u tom trenutku on nešto primeti, zaustavlja svog slugu i naređuje mu da on zaustavi konja. Čedo, ti uzimaš luk i strelu i odapinješ prema šumi. Može? Može. Tekst si naučio? Znam sve na pamet koliko vodu. Odlično, Mile, znaš li ti svoj tekst? Da, ko vodu. Grdan tekst, treba samo da kaže a. Tiho, idemo. Ton ide, kamera ide, akcija! Slugo, zaharje, zaustavder ovoga konja. E-ha! Slugo, zaharje, je li ono tamo u šumi zec? Jeste. Da. Daj da mi taj luk i strelu da ga opalim. Zave, eteru. Stop! Pa šta je to, gospodine Čedo? Pa kako to tako kilavo? Pa dajte, držite malo čvršće taj luk i strelu. Pa jeste li muško ili niste? Moja mačkica, trebalo bi naći nekoga da mi to ustvrdi. A da ne bi ti ustvrdla? Pes da ne bi! Dosta prepiranja, moramo da završimo ovu scenu, a onda prelazimo na šumu. Ajde. Idemo! Tiho! Akcija! Snimamo! Akcija! Slugo moj, za Zaharije! Daj mi konja, ajde vidi tamo, donesi mi onog zeca što ga strelom ubije. Hoću dobri moj gospodaru od ispod kozare. Prinče. Prinče od ispod kozare. Ajde. Evo. Dobri moj gospodaru, ubili ste cipelu. Pa to je cipela Sofije Nogatić, najnogatije žene u carstvu. Pa ona se negdje sigurno izgubila u šumi. Moramo je pronaći dok je nije uhvatila Anika. Da, kojim ćemo putom, dobri moj gospodaru prinče? Auto po putom. Dobro. Otkuti po put u šumi. Ajmo, no. Ajde, daj konja. Ajmo, dobri moj vranče. Gija. Stop. Jel to dobro? Bravo, momci, odlično je bilo, odlično. Znači, eto vas koni pravi glumci. Si sine Mile, ali da držiš konja. A znaš i te tekst. Nije kona jedan odima glumac neki debeli znojavi. Batos, kažu tajni, nikad nije došao na snimanja da zna te tekst. Idemo sad ponovo da završimo onu zadnju scenu. Ajmo, idemo. Bravo, Rozika, bravo! Čedomire! Čedo! Čedomire! Joj, oči ti ispale da bomo, da se ikad doće opametiti.
Čedo! Čedomire! Tako, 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 idemo, momci. To, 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 tako, još malo, prati, prati vas, to, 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 to! Super, super! Super je bilo, odlično! Joj, joj, joj! Čača te tvoj luludi, pazi kako vodiš tu kozu. Nisam vidio čika Čedo, izvini. Izvini, pa nisam ja kad ne pogibo. Ama ljudi, nemojte ništa brinuti, znači ja imam dovoljno jurnjave kroz šumu do tog drveta. E, hajdemo mi sad da snimimo onu završnu scenu, znate, da vam objasnim. Princeza, uplakana, uzbuđena, doziva u pomoć, to čuje princ, to čuje sluga i krenu da je, šta, spašavaju. Da. E, i onda ćemo na kraju onu scenu sa poljupcem. Ajmo, ajde. Joj, konjina jedna. Vodi konja te tamo. Tu. Tu čuješ li ti nešto, slugo moj za Harije? Čujem, dobri moj gospodaru i prinče, kao da kokoš davi lisicu. Prije će biti ko da neko jarca na jednu nogu dere. Ne, pa to je glas princeze Sofije, Nogatić. Garant je upala u neki problem. Hajmo, da je spas. Akcija. Aaaa! Upomoć! Upomoć! Ima likoga da pomogne izgubljenoj princezi, najljepšoj na cijelome svijetu. Stani, brate. Šta? Nemoj da dodaješ. Pa daj reci taj tekst bez tog najlepšoj na cijelom svijetu. Ma naljutit će mi se scenarista. Ko je to te pisao? Pisao je Pero Špadić. Pero Špadić? Pa dže njega nađe? Pa taj ti ne zna ništa, viš koliko ne zna da ja moram uljepšavati. O Bože, stalno ja moram nešto nadograđivati. Ajde. Iz početka. I akcija! Ima likoga da pomogne izgubljenoj princezi. Princeza! Ubi je vjetar. Evo mene, princezo, da ti vratim izgubljenu cipelcu. O, prinče moj od kozare, spasio će moj. Čedomire! Čedomire! Jebale ga i ove gume i onaj njegov golf. Čedo! I znači, ljudi, idemo sad ovu završnu scenu. Princ prilazi princezi, uručuje joj cipelicu i tu treba da se poljubite. Čedomire! Ma ko ovo stalno viče? Pusti to, moja žena, vrevi, aj ne galami. Pa dobro, idite, recite da radite. Ma, pusti je kraju, dreče će, pa prekin, ajmo se. Dobro, ajde, znači objasnila sam vam sve je jasno. Može? Može. Srećo, moram li ga baš u usta poljubiti. Pa moraš, Branči, moraš. Tako treba, ajde idemo, nećeš ga valjda u ruku da ljubiš, ajmo. Šta ću, bar da je umjesto njega neki zgodan glumac, kona je naš poznati Aleksandar Stojković Piksi. Joj, mačkice, kažu žene da je bolji od Brad Pitta. A jel ti mene sad zezaš, Branči, a? Nije, sam kažem svoje mišljenje. Ajde. Nadam se, komšija, da nis pojao cijelu glavcu bijelog luka. Ma komšince, ničena, nisam liznao glavcu bijelog luka. Pojao sam glavcu sa crvenog. Joj, pa kako ću? Čedomire! Joj, mamicu ti tvoju, šta radiš tim kurveštijama? Juj, sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Preto, majči i sine, zapamtit ćeš me dobro. Znači, ljudi, idemo ovu scenu posljednju, konačno. Ajde, znači, princ prilazi princezi, uručuje joj cipelicu, cipelica ide kod princeze, princeza ide ka princu, slijedi poljubac, slijedi kraj, to je to. Može? Jasno, sve ko dan. Ajde. Može. I, akcija! Oho! Šta je?
trn. Oj. Tipelca za tebe, princezo. Čedomire! Šta radiš tu, sunce li ti žarko? Ja kod kuće posao da radim, a ti se ljubiš sa ovom kurveštinom? Ma, ženo Božja, radimo, snimamo film. Ma što snimate? Koji film ti snimaš? Porniću šum! Kako? Porniću šum! Zdjelko! Porniću! Zdjelko! Kući! Zdjelko! Kući! Šta je ovo, draga Branka? Ja ne znam šta je, ali ona nam uvijek pokvari kad je najslađe.